Novi Big Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Dobrodošli u 280. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom. Nećemo danas imati mnogo vremena, trajaćemo samo 45 minuta pa ćemo govoriti ovim tempom. Kako ste, šta radite, Kuzmo, kako ste proveli? Evo, bilo je dobro u Čačku. I sada prelazimo na nagrade. Prvo pitanje za free bet. Free bet i odmah idemo na zeli brijač. Drugari, bilo nam je mnogo lepo u Čačku, o tome ćemo pričati. Imamo kviz i o tome ćemo pričati. Partizan odigrao sada, Zvezda igrala za vikend, imamo ABA ligu i imamo najavu Evrolige. Imamo i najavu Evrokupa. Imamo i razne ostale teme i hoćemo da pričamo sa vama. Ovo će, šala je bilo na početku, ovo će biti sigurno jedan dug i onako prilično isprepletan podcast raznim dešavanjima, poput toga šta smo i radili. I kada nas pitate posle, isto u skladu sa tim da li nam se više sviđa Vitez Koja ili Mlata, odgovarat ćemo kao i obično na sve. Mlata. Mlata, pa Mlata je bre najveća legenda. Kuzma, bili smo za vikend u Čačku i... Jeste. Došli smo puni utisak. Puni utisaka, ponosno možemo da kažemo da nam je koš razlika u ovoj sezoni plus 59. Za vas koji ne znate, bili smo Gajdobri, oni dobili 28 razlike, a ovi dobili 31. Borac 94, 31. Čačak 94 je ispao veliki šmeker, veliki domaćin, pričali smo se igrači. Mogli bi o tome da pričamo satima, ali nećemo satima, ali ćemo zato reći, Kuzma, da nam je bilo predivno. Da, rećemo da je bila jedna interesantna utakmica, s obzirom da, i čak i uzbudljivo u određenim momentima, s obzirom da zdravlje, bez obzira što su na tabeli poslednji, uopšte nisu došli da odigraju utakmicu. Posle prve četvrtine, sve ostalo je do samo kraja, do mogućnosti da imaš jednu određenu petorku, pošto ih nije bilo mnogo, a i mislim da je njima glavni igrač Aleksa Nikolić povređen. Tako da su imali 8-9 u rotaciji. Međutim, interesantna utakmica je, što je najvažnije, video se taj neki talent koji Čačak 94 poseduje u smislu jedne dobre hemije i nečega što nas je prijatno iznenadilo, a to je doneo njihov trener Marinović, poznati kao Malina. Pomoći trener asistenca sa Miciću. U Kariju Pešiću. Jedna dobra defanzivna rola, odatle su i crpeli tu neku energiju i poveli vrlo brzo nekih desetak razlike, 15 u prvoj četvrtini, tako da mogli smo gledamo i dobru utakmicu i meni je žao što je publike bilo manje jer su najavljivali da će biti veći broj gledalaca kakav obično bude, međutim derbi je bio pa je valjda svima bilo interesantnije i u krajnjem slučaju derbi u kojem je palo 4 gola, to se nije dešavalo dugo, tako da verujem da i oni koji su gledali fudbal imali su razloga za zadovoljstvo, a kad se na sve to nadoveže gostoprimstvo i uopšte prvi put da smo u Čačku malo duže pa videli te neke lepe delove grada koje obično obiđemo kad idemo kad idemo dalje na Zlatibor ili za Crnu Goru, samo okolo, retko kad smo prolazili kroz sam centar Čačka koji se gradi i bit će sigurno lepši. Čačani kažu da će biti predugačka i prevelika pešačka zona, što već stvara gužve, ali mi kad dođemo iz Beograda tu gužvu ni ne primetimo. Da, mi uživamo što nije tako toliko velika gužva kao u Beogradu. Elem, drugari, da se zahvalimo pre svega Kosti koji je bio naš domaćin i koji je onako sa nama proveo jedan jako lep dan. Da se zahvalimo i svima drugima. Ono što mene raduje, raduje me dosta toga što sam video dole, ali slična energija kao kad smo bili u Gajdobri i ono što je posebno, to je da opet ljudi sa lokala, ovo jeste Gajdobro manje mesto, Čačak je jedno od najvećih košarkaških mesta u regionu, ali ljudi koji su tu su ti ljudi, dakle u smislu. Direktor Pilčević, Čačane. Kosta, Čačane. Svi imaju svoje priče gde su ili kako su ili. Malina, naravno, legenda Čačka. Đorđe Mićić koji je prvi trener, takođe ostavio dubok trak. Tako da je to dobro da se ne dovlači, čini mi se, niko sa strane, odnosno da oni to drže u kući. To mi se dopada zato što imaju to, ako smo govorili za igrače, govorili smo i za trenera, da nije dobro da neki mladi talent, već kada dole ima toliko klubova, da tako ode je, sa strane. Da. I tu ispričali su oni svoje probleme i kako klinci i dalje odlaze, što je neminovnost, nažalost tako je, i onda se dešava da neko dete iz Čačka igra u nekom drugom mestu, pa onda tamo izgubi svoju poziciju, a nekako bi se nerado vratio kući, jer to je uvek nekako ono, doživljavaju momci kao poraz, nisu uspeli, šta će neko reći. Nažalost, tako je i polakome se, neki se polakome, neki pomisle da je tamo lakše, neki zaista ne dobiju šansu i ja to eto, mogu da govorim iz nekog svog ugla, čoveka koji je ipak rođen u velikom gradu gde je bilo mnogo, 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 mnogo igrača i tada je stvarno izgledalo da više cene neke momke koji dođu sa strane, a pred nama su u stvari bili mnogo veliki izazovi. Znaš, ti kad odrastaš u gradu i ideš u neku kvalitetnu školu, imaš neko kvalitetno društvo,
To ima i žurki i proslava i svega i druženja i devojaka. Kad dođeš iz malog grada u veliki grad, zaista ne želiš da se vratiš. Tamo želiš da uspeš i jednostavno posvetiš se tome, tako da mnogi ljudi su tako uspevali da naprave svoje karijere, to je za svako poštovanje naravno. Ali eto, ja sam otišao u kontrasmeru u jednom svom momentu u karijeri, pa sam ja iz velikog otišao u mali grad i isto se tako osjećao i uspeo u istom tom što obično oni rade u suprotnom pravcu. U svakom slučaju, deluje mi da Čačak zaista želi da zadrži tu neku decu ili da pronađe neku decu koja su malo bila u nekim dobrim selekcijama, 16, 18, 20, pa se nešto zakomplikovalo, pa nisu dobili pravu šansu. Evo su sad u Čačku i kažem, poprilično dobro to izgleda, naročito u defanzivi, mislim da mogu da se ponose time kako odigraju određene segmente u odbrani. A desilo se i to da su Mali Talić i Milentijević dali svoj doprinos, imali svoju minutažu kao dva najmlađa igrača u ekipi. Talić je čeras u Čačku, ali je Tatić dalje. Tatić, pardon. Ne samo zato što je isto Čačani. Tako je, Tatić i Milentijević, jeste. I to nam je bilo posebno drago, zabeležili su poene, bilo je roditelja da, u publici, tako da onako jedan lep utisak da očigledno ljudi znaju šta rade i onda kasnije to je jedno druženje na večeri gde primetiš sve te neke odnose i kako oni dobro funkcionišu i kako se ponašaju kako treba. Tako da, i naravno, svi prate podcast od sinoć, to jest od prekjuče, verovatno i više, ali mislim da smo zabeležili dobar materijal, da je to ispalo. Mi uopšte ne vodimo računa koliko to snimamo, sad je postavilo da je skoro isto kao gajdu. Da, imamo te osjećaje. Imamo osjećaj, sad je to već osjećaj. Imamo još mnogo poziva i ovako preko nekih poruka i preko prijatelja i preko maila i jedva čekamo da upoznamo i neke druge gradove, druga mesta, druge klubove i da ovo sve radimo, da kažemo, u nekom kontinuitetu. Vidim da ovde postavljate dosta pitanja, kaže Predrag da sam se ugojio, ja sam Predrag zato što me vode bio po pečenjima. Čačku, samo je jeo. Bio kod Brane, posle, znači u hotelu Royal sam jeo. Kod Brana, a posle u hotelu Royal sam jeo jedan od najboljih roštilja ikada. Znači, Čekaj, Žiko, ne slušaj. Žikin je ovo, a i tu je ta, evo. Tako da, zaista bio super provod od jutra do mraka, što bi se reklo, odnosno od jutra pa skoro do jutra. Elem, ovde kažete da nismo bili u Žoc kafeu, hteli smo. Ne radi. I čuli smo, otprilike znamo celu priču da to i nije nešto što radi sad ovde do, nego da se otvara ovako više kao neko mesto gde se ljudi okupljaju, ali kada smo mi izrazili želju da odemo, baš je bila ideja da probamo i da snijemo, jednostavno nije bilo to otvoreno. Oni koji dole su u Čačku znaju kako funkcioniše, tako da biće prilike, nadam se da će biti prilike. Žao nam je što nismo ostali na utakmici Čačak Partizan, odnosno Borac Partizan, ali to je već, mi smo bili u subotu, a ponedeljka drugu niko nas nije zvao, nigde ne idemo nepoznani, tako da bilo je čudno onako vidjeti ovu dvoranu, iste koševe, isto sve, u malo drugačoj atmosferi. U svakom slučaju, nadam se da će biti prilike da budemo i ponovo u Čačku, pa ćemo onda pokušati nešto da ispovezujemo. Takođe nas pitaju, odnosno evo ga Deki Tomeć, Deki, samo da nas pozove KK Kotor i to koristimo kao masku da dođemo do tebe. Znači, samo da se oni, da pošibnu neki mail i eto nas kod tebe. Evo predloga, ako može, upravo zbog tih plus 59 da odeš sa Kuzmom četvrtak na Makabi pa da dobijemo nekog u Euroligi, razmisli, to bi valjali za Partizan. Hteo bih Deki, ali radim Baskoni Armani u četvrtak. Možda dođem na prvo poluvreme. Luka, izdao si Dragišu, našeg grobara, ti preko puta otišao, ne da Kuzma, šta? Ja i ništa, Kuzma, ne da Kuzma, ja mu kažem Žoc pivo, on kaže, ne, sad ćemo da budemo prvo rakiju. Nisam žedan danas. Luka, kako su one cigle ispred hale? Pa dobro, mora malo posle šest rakija i ovo da skrene ruka, ali posle smo namestili ruku. Koje cigle? One radničke. kao što vidite, ni to ne montiram. Ali, da vam kažem jednu stvar, kada se budemo kupili jako brzo, već znamo koje mesto. I onda kad budete došli i kad budemo snimali, vidjet ćete da je to i dalje mekano. Biće ono, snimamo sa dve kamere. Tako, izbačaj, lopta leti, onda drugi kadar. Kako prolazi kroz koš. Miško kaže, nije dobio još nagradu brijače. Miško, pretpostavljam se dobio brijač, ne brijače, ali nije do nas. Mi samo pošaljamo i onda oni šalju. Ne znam kako to raspodaran. Bilo neki koji su dobili posle nedelju dana, neki koji su dobili posle pet nedelja. Kojim putem to ide, kako ide, ne znamo. Ali ćeš sigurno dobiti bez brige. Puštaj bradu.
Da, tako kad ti dođe da se iznenadiš. Elem, što se tiče ovih momaka, ja zaista moram da ih pomenem, zato što su momci bili fenomenalni. Mnogi od njih gledaju podcast. Jedan od, to sam i Kuzmi rekao, jedan od najemotivnijih momenta za mene, zato što zaista ljudi gledaju podcast u toj meri da nam je milion ljudi prišlo i da šalje poruke i posebno ovako da sretnemo nekoga pa kaže, e, gledao sam podcast, sećaš ovo, vi ste uradili ovo, svakan čas, bla, bla. To je sve predivno i toliko znači. Međutim, kada je mali Stajčić rekao da ovaj, da su on, čini mi se, i Lakić, da su otišli u sobu i rekli daj da uključim podcast, i onda kad su uključili podcast, Kuzme pričao njemu, to je bilo toliko, Kuzme ispričao jednu priču vrlo poučnu, a taj momak je toliko divan, Kuzme, ajde ti pričaj o Stajčiću, Lakiću, zašto smo sa njima, pričali smo sa svima, dakle, Malina je najveći car, Malina ima takvu jednu emociju koju ne može da sakrije, dakle, on i Aleks, ne znam da li to zbog toga što su iz Čačka, ali oni imaju slično to, znači, da li, nebitno da li radi sam, da li je u ono, na sobnom košu, ili ide sad na olimpijske igre, taj odnos je isti i zaista mi je drago što će biti u ovom našem timu na olimpijskim igrama, zato što mislim da bi to moglo da bude vrhunac njegove do sada trenerske karijere. To sa borcem je završeno kako je završeno, sada je u Čačku, daje svoj doprinos i ovaj Malina ko Malina, mislim, legenda. I pričali smo dosta sa njim i o problemima i o nekim lepim stvarima. Da, ali to nam je ispričao da je ovo jedan moment koji se nema tu cenu, sad izabereš neki klub, rizikuješ u momentu kad je olimpijska godina, on želi da bude na raspolaganju i da bude tu. Naravno. Što je potpuno normalno. A što se momaka tiče, svi sa nekim svojim pričama, pa i Lakić ima tu svoju priču, međutim zaista momci koji su ostali jako dobar utisak i pre svega mi deluje da su jako pošteni sa onim što rade na terenu. Yes. Stajčić posebno, zato što ja to kažem, znam ga od 16. godine i isto je tako delovao. I čak mi se nekad čini, i to sam mu rekao, sad ne znam, znaš, ne vjerujem da će on to zloupotrebi, ali da mora malo da se oslobodi. Prosto on ima te fizikalije, on je kao neka petica koja može da se nosi s ovim igračima, nije strašljiv, ali samo malo, da, a pokretanje, dakle, samo treba malo da se oslobodi, jer video si, on par puta krene na prodor, već maltene obilazi čoveka, lopta ide na stranu. Završi jednu, od četiri završi jednu i vidjet ćeš kako će da se odjednom neke stvari otvore. Tako da, svi koji su ušli na teren, to je dosta dobro delovalo i mislim da po onim reakcijama sa klupe i svime što smo gledali, da je bilo jedno zadovoljstvo kako je utakmica odigrana, a kažem, imali smo šta da vidimo i u tom defanzivnom delu, iz prostog razloga što je to teško naterati igraču, uvek je mnogo teže nego da mu daš neku slobodu u napadu. Stojan Dodić je dao 9 poena, pomenut ću sve momke, mislim da je red. Miloš Tajčić je dao 7 poena i sa njim smo jako lepo pričali, kao i sa Stefanom Lakićem koji je bio najefikasniji u ovoj pobedi, 18 poena, jako dobri procenti i šuta. Čini mi se da nije promašio uopšte. U svakom slučaju, Lakić, prvo što je Kuzma rekao kada smo sad gledali igrača na zagrevanju, rekao, vidi kako Lakić izgleda. On zaista, ja mislim da momak sa onom građom i sa ovakvim stavom možda igra Eurocup. Prenosite Eurocup non stop. Tako da, Laki, navijamo za tebe da ostaneš što duže u Čačku i da tu ostaviš trag i da onda odeš da pokažeš na drugim mestima koliko možeš. Meni je bilo posebno drago što sam pričao sa momkom koji se zove Trey Alexander Pulliam. Momak koji je iz Hjustona, ono što je meni bilo posebno drago, odnosno on je iz Bryanta, to je blizu Hjustona, ali su mu roditelji iz Woodlandsa, a ja sam živo u Woodlandsu i onda smo tako otvorili priču. Ne sviđa ti se, vrati se na Stajču, ajde, da, da. Ne znam, moje Kuzme, čim ja pričam Kuzma odmah nego da, nego Woodlands, da, tako to. Woodlands, da, i ovaj, definitivno je momak u sličnoj situaciji u kojoj sam ja bio, da je došao, jednostavno su ga spustili na jedno mesto koje on potpuno pozna i da ne zna gde se nalazi. Ali odličan defanzivac pre svega. Ma, ovaj dečko koji verovatno nastavlja karijeru uskoro negde drugi, ja mu zaista najiskrenije želim da to ide svojim tokom i da pokaže koliko može, bio je dobar na college nivou i ono što smo čuli iz kluba da je potpuno pošten, predan. Jeste, tako igra, tako igra. Iako je ovo za njega druga planeta. On je utakmicu otvorio trojkom. Jeste. I pošto nije siguran u svoj šut, što mu je kao najslabija karika, prosto nije šutirao, ali otvorio je pogotkom, tako da treba, mora da eksploatiše to i mislim da je Kosta nešto pričao s njim i da stvarno pokušavaju njega da izvuku sigurno, da. I više od ovoga što nudi, ali jedno zadovoljstvo Čačka 94 koji su vrlo pragmatični je to da su, da znaju gde su na tabeli, da rekao nam je da ne jure po svaku cenu da budu nešto. Jeste, da, sad su u takvoj poziciji da imaju je to i... Da, jeste. I jednostavno ovo jeste jedan lep projekat, zdrava priča. Da, da, smislu, da. Dakle, momci koji su tamo zaista deluju stajano. Petar Grojić, neko koji ima tu zanimljivu priču da je igrao pre toga u Arilju, na zaista mnogo nižem nivou, da se sada pokazuje u kupu i igra vrlo, vrlo dobro i već se
da kažem, onako nametnuo kao neko ko je vrlo interesantan. Pa eto koliko to znači ta neka utakmica, ta neka velika scena, da ti napraviš nešto što možda nisi očekivao. Ja ne verujem, nego ono što smo gledali bila je potpuno zaslužena pobjeda nad starijim bratom iz Čačka. I to je velika stvar, velika satisfakcija. I zaista i oni iz kluba kažu da je to bilo jedna onako... Jedan dobar moment da prikažu eto taj talent koji imaju. Pantić nije igrao kao najstariji, nije igrao na utakmici, da, ali on je dobar na treningu. Ovaj, i verujem da on svojim nekim iskustvom uči igrače malo kako da budu čvršći, mada i ovde ni to nije nedostajalo, bar po onome što sam ja uspeo da vidim u ovih 40 minuta. Ovi mladi momci su zaista blago. Nikola Pešaković i sa njim smo pričali malo. On je i najiskusniji, mislim da ima najveće iskustvo. I onda dolazimo do Nikole Gašića koji onako kada smo im dali privezak, onako je odmah stavio privezak na ključe. Nikola, ne, oprosti nam što smo dok smo bacili ove cigle pogodili i tvoj auto, nadam se da nismo napravili neku štetu pošto su letele lopte na sve strane, ali jedan zaista divan momak, vrlo pristojna centarska tehnika, vrlo onako pokretan, vrlo otvorio utakmicu za kucavanjem i to smo zabeležili. Ako niste gledali ovo, imate vlog, dakle, iz Čačka, imate ga na našem kanalu, verovatno je tu negde. Dok ovo gledate, pritom ako niste na Instagramu i tamo smo obeležili neke live-ove. Ako niste na Instagramu, budite. Jeste. Jako Tatić i Luka Milentijević, dva mlada momka koji su dobili šansu na kraju iskoristili maksimalno, pogodili praktično sve šute. Živojin Danilović takođe odigrao je dosta dobro sa dobrim procentima šuta. I ne da, on nikog... je otvorio dve trojke, dao onako vrlo sigurno u momentima u onom razvoju utakmice. Deluje dobar šuter, nisam pratio statistiku generalno, ali na ovoj utakmici jeste, sve što je uzeo imalo mnogo smisla. I za kraj Filip Dumić... Last but not least, što kažu, last. To igrao je malo, on je igrao malo, odradio Duma dobar posao. Duma je najveći kralj, dakle Duma kad sam vidio na kraju sa klincima i posle smo popričali malo i kada mi je rekao kako igra, zašto igra i sve, Dumo, oduševio si mi šta da ti kažem, on ipak neko tu ko je, da kažem, na lokalu i ko je verovatno i zainteresno da tu i završi karijeru, ali momak ovaj, vrlo onako vidi se na terenu kada uzme šut, to se odmah čuje, evo je ulazi Duma, ulazi, onako baš lepo nosi to iskustvo koje ima i tačno zna koja je uloga u timu, tako da kažem, to sa klincima na kraju bilo je prilično onako lepo videti. Da vas pitam nešto, kaže Gandhi, imate ovde u anketi, da li ste Partizan, Zvezda ili neko treći, trebalo da staviš i Čačak 94, da to imamo kao opciju, da imamo, da. Ko je sada zavolio Čačak 94 posle ovo što dobro, radimo? Četiri, Igaj dobro. U svakom slučaju, nadamo se da će biti još reportaža, još putovanja, bit će sigurno. Nešto razmišljam, Kuzma, pazi ovo. Kada budemo imali američku turneju, da, to ne odemo kod Darka u Toronto, gde ćete krenemo od Kanade, pa smo onda kod naših u Chicago, ako negdje imamo... Tu malo za vizu, ovo je američki, možemo da izvučimo. Da, ovde kanadsku teško. Odemo kod Vuča u Chicago, Vuč nas tamo primi, imamo zilion ljudi koji nas prate, koji bi volili da vidimo koji su u Chicago. Ja se bojim onda, da ne ostanemo 2-3 godine tamo, dok ne obiđemo sve. Ja se ne bojim, ja se ne bojim ništa. Pa i sad onda, ovo. Pa i. Odemo u Golden State, tamo da onako malo podsjetimo ko je bio deki, da ne bude da se odmah zaboravilo ovo što se desilo i sad. Naravno da se manje priča, ali volio bih da tamo na licu mesta osetimo tu emociju koju oni tamo imaju prema Dejanu. I onda posle toga odemo... Četvrta destinacija mi je Kuzma bila takođe. Da. Nije nego neki NBA klub. Atlanta, odemo kod Kokoškova i Bogija i napravimo i petu, odemo kod Ognjena i Nikola Jokića u Denver. Ako a Charlotte, neće Charlotte. Charlotte neće se ovi naši zadržati. A neće, da, i to što kažeš. Ali se vratit ćemo. Tako da, kome se ovo dopada, neka nas podrži na PayPalu, šta da vam kažemo. Šalimo se naravno, ali subscribe-ujte se, jurimo 40.000, bit će uskoro. Pet cifara je poželjno. Da, tako da i šaljite ipak. Da imamo i za Brooklyn žvake. Nikada ni ljude ne govorimo šta, nikada ljudima ne govorimo da treba da nas zaprate na Instagramu, na TikToku, Luka i Kuzma. Što manje govorimo, to više prate. Ljudi, nismo se zahvalili Patreonima. Patreon, to je sada zaista neka simbolična cifra koju tamo dobijamo. Ali odatle smo krenuli. Patreon, kad smo otvorili, onda neko posto $3. Ono, pa kao $3, pa je $6. I onda se to skupilo. Bože, kako je to bio početak, čudan. A zaista i dalje isti taj osjećaj da neko odvojio 2, 5, 10, koliko god dolara i da je odlučio da podrži se ovo. Tako je. Kuzma, u Čačku je bilo fenomenalno, obećali smo da ćemo doći ponovo.
I to je to što se tiče sada priče o Čačku. Sada prelazimo po priči, o priči, krećemo priču o kvizu. Izvolite, Vlade. Da, i to krećemo o kvizu zato što će se bliži taj moment kada ćemo objaviti i poslednje pitanje za ovaj ciklus. Jel znamo neko vreme kada tačno? U 10, tačno. Tačno u 10. Tačno u 10, znači, ne mrdajte, ko je tu, tu je, ko nije. U stvari ne, na Instagramu. Ako, Instagram, ako je neko prvi put sa nama, dakle na Instagramu imamo već ovaj sedmi dan kako imamo prvi ciklus, imat ćemo četiri ciklusa, jedan je sada praktično gotovo će biti večeras, drugi u aprilu i onda imamo oktobar, novembar, tako beš. Ili... Stavit ćemo oktobar, novembar, oktobar, tako je. Novembar, decembar, vidjet ćemo šta tako bude je. Bilo. U svakom slučaju nagrade su sjajne, glavne nagrade su fenomenalne, ove nagrade po ciklusima su takođe jako dobre, da. Ultra to podržava i hvala im puno, ali da biste učestvovali morali te da budete na našem Instagramu. Kuzma je puštao kviz pitanje u 8, a sada će pustiti u 10, kada ćemo dobiti pobednika prvog ciklusa. Jeste. E sad, ja sam ovde zapisao sve vas koji ste dobili, koji ste pogodili, dali tačan odgovor. Imamo četvoro ljudi sa šest tačnih odgovora, što znači da su oni glavni kandidati, ali ne i jedini kandidati. Ne znamo da li će pogoditi, ne znamo da li će se javiti, ne znamo, ništa ne znamo. Tako da, apsolutno se računaju svi odgovori i ti odgovori koje ste dali se računaju za konačni plasman. Zato što želimo da konačnog pobednika sa najvećim brojem tačnih odgovora nagradimo tom glavnom nagradom, što će reći da nas je pratio tokom svih četiri ciklusa i zaslužit će prvu nagradu koja je put na Evroligašku utakmicu. To ćemo mi odrediti koju i vidjet ćemo naravno u saradnji sa Ultrom koja je pokrojitelj ovog kviza. Tako da, ovo je završen, bit će danas završen samo jedan ciklus i ja ću, kako vi budete slali odgovore, slikati i poslati Gandiju. Gandi će objaviti na ekranu da vidite da kojim redosledom su odgovori išli i naravno, ako sva četiri takmičara koje imaju po šest odgovora odgovore tačno na sedmo pitanje, onaj koji je prvi bit će pobednik ovog ciklusa, vrlo prosto. I još jedna vrlo bitna stvar, ovo je možda najtrikskije pitanje koje smo postavili, tako da ga dobro pročitate, pre nego što zviznete odgovor, iz prostog razloga što može da odluči, a možda negde brzina bude i ne toliko važna koliko protumačiti šta tačno piše. Vidim da komentarište ovde situaciju komandara, da navodno pričat ćemo se o tome, da ima tu stvari koje se dešavaju. Ima zaista sve i svašta i samo da sačekamo taj deo kada ćemo odgovarati na pitanja, ali sada ćemo da vas podsjetimo još jednom, da ćemo i danas imati redovne nagrade i Kuzma posle ima i dodatak, dakle imaćemo tri. Imamo i dodatak. Imaćemo tri free bete, imaćemo dva brijača i... I imaćemo dve večere za dve osobe u restoranu Hanan. Ako niste bili u Hananu, za svaku preporuku, iz prostog razloga što je fantastičan, jer je u pitanju libanska hrana i da uživate u nekim novim ukusima. Često odemo tamo, iz prostog razloga što je na dobroj lokaciji u centru grada i što je, kažem, nešto što ne možete da jedete na bilo kom drugom mestu. Hoćemo to kasnije ili ćemo sad? Nećemo kasnije ćemo, da, kad završimo. Kad prođe kviz, da se malo... Napetost je velika zbog kviza. Da, gori se. Luka, da li Šrenac i Kuzma idu na Pariz u olimpijske igre? Ja bih volao, naravno, ne zavisi mnogo od mene, ali znam da bi moj kolega Šrenac voleo. On će ići. On ide sigurno, da. I znam da bi on volao da ide sa mnom i ja bih volao da idem s njim. I ne znam šta bih još po tom pitanju mogu da uradim, osim da se nadam da će do toga doći. Bilo bi jedno veliko onako ostvarenje nekih snova, u smislu propustio sam tu 96. na koju naravno nisam bio siguran da ću ići, ali sam bio jedan, mogao da budem jedan od kandidata za odlazak. Tako da ako se vrati u ovom obliku, bio bih više nego srećan. Nadam se da po reakcijama koje ste imali kada smo radili sve ovo za reprezentaciju, što mušku, što žensku, da to prilično dobro zvuči i mnogo mi je drago zbog toga, tako da zaista navijam i hvala vam što vi navijate da odemo i mislim da možemo da donesemo, da prenesemo neku atmosferu, pogotovo što su i žene se plasirale, tako je. I onda je to za jednog čoveka zaista ogroman, to je svako ogroman, tako je, to je svako veče i to je ogroman napor i uopšte nije lako prenositi, tako da znam da bi šarenom prijalo da podelimo posao, a pritom... Kuzma sam prenosi žene, a Šarin ima što... Ne, možda odem samo ja. Da.
Ja sam običao sebi kad sam bio klinac da ću igrati na olimpijskim igrama 2012. godine i nisam igrao, ali sam otišao i bio sam tamo i nažalost nije bilo reprezentacije Srbije, ali sam eto što kaže Kuzma, bar mi to bila neka kompenzacija nekih dečkih snova, tako da mi je mnogo drago što ja mislim da ćemo zaista ići sada u Pariz, ja i Kuzma smo se dogovorili ranije da svud idemo zajedno, tako ako njega pozovu, nema razloga ne pozovu ni Kuzma, su uvek jedno, svud idemo zajedno, zašto u Čačak idemo zajedno, u Pariz da ne idemo zajedno, da ima tako tu, da šareni. Ja tebe čekam poziv, odmah, čekam poziv. A ja nije problem da vas omerim ovako, ne sam sada pričam dalje, jer će da bude šutkart, šutkart. Svako da, bilo bi lepo, razmišljao sam o tome onog dana kad smo radili tu prvu utakmicu protiv Puerto Rika, zašto da ne, i ne vidim da bi ne znam da li bi mogo, neko da ima nešto protiv da ima takvu ponudu, da li ću imati, ne znam, i vrlo rado ću vas obavestiti ako do toga dođem. Dakle, idemo u Pariz, pošto je Gandhi sada deo ekipe. Definitivno, evo sad znamo. Gandhi, sad znamo da 14 idemo. Dana, znači 14 pari gaća, 15 je za svaki slučaj, tako da znaš, u Parizu smo od kad? Od kraja jula? Idemo je ranije malo. Tako da tu smo, nema šta. Kuzmo, objašni današnji naslov, zato što ljudi, nije možda jasno ovo Frki Mrki, Stoker. Frki Mrki, Prki je Lukina uzrčica, a i naša majica koju imamo. Jeste, u našoj porodi. Frki Mrki, da. I pošto nisam smislio ništa pametnije, Partizan nije odigrao, onda je bilo ovo sa Krki vrlo... Uvijek akcentuje zvezdu, ali dobar naslov. Vrlo je simpatično ispalo, bar meni, i vidim da se opet ljudima dopalo, tako da to je najvažnije. Mi smo raspodeli posao, dakle Kuzma radi Instagram, Kuzma smišlja naslove, Kuzma radi dosta stvari i ja sam tu često u nekim akcijama, ali zaista su naslovi dobri. Dakle, ja kada ga pohvalim za naslov, to znači da je... da je extraordinary, da samo da se razumemo što se tiče akcentovanja. I Kuzma, hoćemo sad da odgovaramo malo ljudima. Malja će da odgovaramo ljudima na pitanje ili šta ćemo? Ajmo da spomenemo šta se desilo u ABA ligi, s obzirom da nisam uspeo, imao sam obaveza, pa nisam mogao da gledam. Ne, malo ćemo kasnije samo da spomenemo, ne mislim, očekivao sam naravno da će Partizan pobediti, ne ovako teško. Pratio sam rezultat koliko sam mogao, nažalost nisam mogao gledam i vrlo rado kad se budem vratio ću pogledati utakmicu da vidim šta se izdešavalo, s obzirom da je Partizan furiozno krenuo. Da li je to nešto isto što se dešavalo, taj neki pad u igri, ne mogu sada da kažem, zato što mogu samo da gledam play by play, ali vidim da je bilo napeto i da je faktički ova razlika pa i nerealna u odnosu na činjenicu da je bilo u 2 minuta do kraja jedan razlik je za Borac, ili tako? Da, šta je bilo? Bilo 73-72, da. Tako da, ok, ponovo Partizan radi ono što radi tokom cele sezone, jeste kvalitetni sastav, jeste sve, malo se igra živcima i onda naravno nekako ubaci u neku brzinu i fokusira se pa napravi i dobru završnicu, ali neki snimci su naravno doprli do nas, nezadovoljstvo Obradovića određenim stvarima, ne znam šta je prošlo na konferenciji za štampu, pa kažem, pogledat ću vrlo rado kad se budem vratio, zato što sam očekivao, evo kažem, sam očekivao laku pobedu iz prostog razloga što Borcu ta pobeda znači, što dolazi Željko Obradović, što je to rivalitet, što njemu žele da se prezentuju kao klub koji radi dobre stvari. Nisam očekivao laganu pobedu, nisam očekivao nešto slično što se desilo na Zvezda Krka, onako neverovatni neki procenti za dva pre svega što se zvezdinih igrača tiče, mada i na toj utakmici je bilo dosta propusta kod pojedinih igrača, ne znam kako će to izgledati u ovoj završnici koja je mnogo ozbiljnija od utakmice Crvena Zvezda Krka. Postoji jedna stvar, čini mi se da je sada malo manje, to se vidi po gledanosti podcasta, dakle ja znam dosta ljudi koji su malo razočarani celom ovom sezonom, očekivalo se više od Partizana i od Zvezde, jedni i drugi navijači su prošli kroz prilično onako ozbiljne stresne situacije i apsolutno nismo ni blizu onog hajpa koji smo imali kada smo prešli sa svetskog prvenstva gde smo igrali finale pa smo leteli u ovu sezonu sa velikim budžetima i Zvezde i Partizan. Tako da sa te strane nekako je razumljivo, Zvezda više nema ni matematičku šansu da igra u Euroligi i vidjet ćemo kako ćemo i mi raditi u nekom budućem periodu u ovim posljednjim kolima Euroligi, da li ćemo raditi posle Zvezde ili ne, to ćemo se dogovoriti i ispratit ćemo sve svakako, ali mislim da više nema potrebe da možda gruvamo po svaku cenu 11-12 uveče ako su mečevi sada koji su manje bitni. Što se tiče Partizana, zaista se nadamo da će proći
dalje, da će igrati play-in, tada je sve moguće, posebno u ovakvom sistemu, ali definitivno Kuzma mislim da je malo onako splasnulo neko. Jeste, jeste, sigurno, jeste, kako da nije. I taj deo sezone, sreći se prošle godine, recimo posebno kod Zvezde, kad je bio ono pauza od 40 dana, mesec dana, dakle, nekako ljudi nemaju što da prati i da hoće, a sada su ipak ove utakmice, eto, ja sam se opet razočarao kada sam vidio da je mislim da će biti više ljudi u Pioniru. Bilo je 2000 i nešto ljudi, bez obzira na to što je Krka, bez obzira na to, ipak je Zvezda prva na tabeli, ipak ti mnogo ljudi koji imaju tu godišnju kartu, znaš, tako da ljudi čak i u navijačkim pesmama ima ono da smo uz klub i ovako i onako, bio je to normalan neki termin, nije ono sad ponedeljak, pa je radni dan ili ne znam nešto, neki rani termin, onako prilično dobar termin, nije praznik, nije slava. Tako da sam očekivao više. Jeste, ali tu se opet vezujemo za hiljadu nekih faktora. Naprimer, verujem da bi drugačije izgledalo da su tu sada četiri momka neka iz pogona, juniorskog pogona Zvezde. Ja verujem da bi bilo više ljudi. Po ja cenu, se bojim da ne bi. Ja mislim da bi, po cenu rezultata. Onda zaista jedna velika turbulencija koja se desila zato što očekivanja bila velika. Očekivanja moraju da budu velika, ne zato što je Zvezda uložila novac, nego zato što je Zvezda dovela trenera koji ima ozbiljno ime u Evropi i koji je uspeo da napravi, koliko ono beš, 16-11 prošle godine. Da. 16-11 u pola sezone, kad dođeš, nije u pola sezone, ali kad dođeš posle šest kola na 16-11, kažeš čekaj, onda je ovo realno da bude, pa da bude nekih 18-16, što će možda biti dovoljno za tih nekih 8 ili 10, neće za 8, ali za 10 bi možda mogla bude. I naravno da je splasnulo sve onog momenta kada se to nije odvijalo. Veliki potresi koji nisu uspeli tek tako srede. I onda imaš onaj jedan moment kada se povređuju prvo dva defanzivna igrača, Hanga i Lazić, čime gubiš neku snagu u odbrani, a onda se povređuju playmakeri i mi možemo da pričamo i da diskutujemo koliko god želimo o Jagu. Ja mislim da je on 20-30% bolje nego što je bio kada je došao u Zvezdu. Minimum. Da on sasvim pristojno igra, da je juče napravio nevjerojatnih 12 asistencija, ja skidam kapu kome god odradi takav posao, na kojoj god utakmici, potpuno je sve jedno, naravno da je nekad lakše, nekad teže, ali neke stvari moraju da se uče. Jedna od utakmica koja služi tome da stičeš otinu je upravo ta protiv Krke, pa se nadam da će svi oni izgledati bolje. Juče zaista onako rapsodija što se šuta tiče, kažem, neko od svih igrača, opet su neki zabrinuli svojim odnosom. Ali, na primjer, taj Smart je prvi put pogodio neke silne trojke, 4 od 6. To ne možda lažiraš, prosto. Ako i možda prikriješ kako si igrao, na trojkama je vrlo eksplicitno, moraš da pogodiš, pa se to vidi kroz statistiku. Čini se da su se oni jako lepo zavoljali, sređivali, zavoljali u skladu sa utakmicom i se razlikom, baš su onako pružili ljudima. Jeste, da kažu, bili smo, uživali smo, jer ona utakmica jeste za uživanje. Kad pogledaš šta se sve dešavalo, bilo je lepih akcija. Gillespie pogodio manje više sve što je šutno, što je takođe iznenađenje. Možda i pobro najviše aplauza, jer verovatno ljudi ne očekuju to od njega. Međutim, onako jedna utakmica za razbribrigu, gde opet želiš da vidiš određenu dozu ozbiljnosti i sve oči su u stvari uprte u onaj trojac, četvorojac, kako se zove, ovih igrača koji, četverac, kako se zove, koji sede sa strane. Dakle, dobio sam mnogo pitanja, kad će ko, zaista ne znam, jedino što znam da Mali Topić redovno trenira i čeka dozvolu lekara. To je ono što znam tako što sam ga sreo kad je išao na trening, pa ga pitao. Eto tako. Ne iz prve ruke, nego iz prvih usta. Nego, ne može prvije. Ove ostale ne znam, ali nadam se da će Teo doći u jednom momentu kada je to možda i najpotrebnije, mada evo utakmica protiv Makabija sa 100 uglova kad bi se gledalo, to je vrlo značajna utakmica, prvo da Zvezda prekine niz poraza, jer ovo što si rekao, da li će se pojavljivati ljudi na utakmicama u slučaju još jedne blede igre, ne poraza, nego blede igre, i u krajnjem slučaju pitanje koje zanima sve, da li će Teo da se vrati, jer zaista ekipa izgleda drugačije. Tako da, eto, to su neka pitanja na koje nemam odgovor, a iću svakako na utakmicu, bio sam na svakoj utakmici Euroligije ove godine. Neću propustiti ni ovu i nadam se da će ljudi doći da pozdrave igrače i da jednostavno im pomognu u tom nečemu što sledi. I opet zvuči neverovatno, ali strahovit broj utakmica je pred nama. Ne računajući play-off Euroligi. Da, kako ne. I bez play-offa Euroligi, to je neki 20 i nešto utakmica. A onako utihnulo kao da je ono smiri sezone. I sad je to. Da. Tako da, pa onda ide KLS, to već ne znam kako će ubaciti u kom momentu. Ali u nekom pravom momentu. Ono što se izdešavalo, videli ste neke današnje vesti.
FIBA i NBA prave spektakl, 3 biliona, milijardi, čega god, kako se izražavaju Amerikanci, ulaže se u košarku, ajde, vidimo šta će tu da ispadne. Ne mogu da kažem, ne očekivam potez FIBA koja dugi niz godina pokušava na neki način da vrati primat u košarci. Definitivno smo shvatili da novac može sve, tako da mi kad pričamo, uvijek pričamo sa nekim, uvijek pričamo o FIBA kao jednom ogromnom sistemu koji jako teško funkcioniše, međutim kad tu neko leti s parama, to se sve odjednom, odjednom se sredi, odjednom postane ideja vodilja i vidjet ćemo šta će se desiti kad isteknu te licence pojedinim klubovima kad sve to dođe na nulu. Da imamo kako će to izgleda, može se čekati taj moment, svakako bude dobio veću ponudu, ozbiljno će razmisliti da li tu ponudu da prihvati, vidimo šta se dešava u fudbalu, vidimo da će u fudbalu biti nikad veći broj utakmica, tako da to sve ide u jednom pravcu koji, po mom mišljenju, nema mnogo dodirnih tačaka sa sportom, niti mislim da igrači mogu to da izdržavaju, niti mislim da mogu daju svoj kvalitet u tolikom broju utakmica, ali eto, to je samo mišljenje jednog lajka. Jednog lajka jeste, koji verovatno ima dosta isto mišljenika, ali prosto kad pričamo o novcu, ulaganjima... Mesto nemaju podcast, pa ne mogu da se... Da, je, njihov glas otvorite da se podcast, pa kažete i vi. samo je otvorite podcast, reci mi, razmišljamo isto kao vlajko. Tako je. Vlajko ili ti Kuzma. FIBA i NBA već godinama pokušavaju da naprave, da kažem, neku vrstu saradnje u smislu usklađivanja i pravila i svega. I ono što sam ja čuo da, bi, da se teži ka nečemu, ne odmah, nego u nekom trenutku, a to je da se malo usklade i pravila. I onda bi mi, evo, šta ti misliš recimo o nečemu što bi za mene bilo najneverovatnije, to je recimo da se u Europi igra 4x12, šta misliš da bi to napravilo od utakmica, naravno trebalo bi smanjiti broj utakmica, ali 4x12, šta to radi? Da li je to neka veća promjena u odnosu na ono ranije, bilo je 2x20 pa je 4x10, samo je razdeljeno ali minutaža ista, ali su se pomeralo recimo sad... Ja mislim da ćeš dobiti samo manju odbranu, jer niko ne može da igra 48 minuta, ne može da imaš u sastavu 16 igrača, nego ćeš i dalje imati 12 koji će malo da raspoređuju svoju snagu i prosto dobit ćemo jedan NBA projekat u Evropi. Ja sam konzervativan po tom pitanju, volio bi da evropska košarka ima svoj šmek koji je uvijek imala. Opet ću se vratiti sve one koji nisu gledali, a možda neki koji gledaju baš sve što mi pričamo, znaju da sam već spomenuo, to je pitanje Mirzi Delibašiću posle McDonald'sovog turnira 86. godine, kada ga pitaju, evo, da li sada se napokon približavaju NBA i evropska košarka, a on uz dim cigare, kako je uvek voleo da ovaj da intervjuje, kaže, ne razumem, kaže, to su dva različita sporta. I ja sam živio dugo u ubeđenju da jesu, međutim, na moju veliku žalost nisu, približavamo se, približit ćemo se i postaćemo definitivno poligon. Imali ste podatak, 84 američka igrača u Euroligi, 84, i ja mislim da će sledeći godin biti 100, možda i više, iz prostog razloga što je teško ubaciti novih 20 evropskih igrača i zameniti te neke koji imaju iskustvo koje je potrebno da bi izdržao, ne da bi igrao kvalitetno, da bi pre svega izdržao ritam takmičenja. Pojavila se još jedna stvar koja nije bila toliko, čak ni o kojoj se nije mnogo ni govorilo, a to je da je od unazad 4-5 godina da su u koleđi počeli da plaćaju fantastične sume za mlade, čime je napravljen jedan korak ka definitivnom usmeravanju mladih igrača iz Evrope ka NBA, potencijalno ka NBA, ne ka koleđu, nego jednostavno priliv igrača sa koleđa je bio znatno manji, mislim da tu i stoji najveći problem NBA lige, zato što ne mogu da proizvedu dovoljno kvalitetne igrače, jer je razlika između koleđa i NBA možda nikad veća. Da, to je njihova odgovorna situacija u kojoj se nalazi. I oni sad odgovaraju jedan time, potez, tako je. Guramo lovu da bi privukli da, i naše strane. Tako je. I tu ima ozbiljnih problema, zašto prosto dečka od 15 godina nećeš više moći da zadržiš, ili kad ponapuni 16, ili da ne govorim kad dođe do 18 pa treba potpiše ugovor. Ovo mu je mnogo isplativije, jasne, zato što su to pune stipendije i još novac koji on ne može da sanja u narednih 5-6 godina dok se ne probije kao igrač. Prema tome, bojim se da ćemo jako malo pričati o nekim novim igračima kakav je Topić, bez obzira što ih sigurno ima, ali ne nalaze se na našem području, čak možda se ne nalaze više ni u Evropi. Čak možda više ni na svetu, nego na ovim okolnim zemljama i planetama. Na planetama. Ovo što Kuzma priča, mi smo to dosta kvalitetnog razgovora smo obavili u Čačku i čuli smo da je to i u praksi tako, da sada je jako teško pronaći klince na lokalu i da roditelji, posebno sada kad postoji lova na koleđu, da oni jednostavno usmeravaju svoju decu da idu tamo.
ja zaista ne mogu da kažem da imam problem s tim zato što sam bio na koleđu i mogu samo da zamislim kako bilo da smo bili plaćeni, ali oni ako ti nude obrazovanje i nude ti novac, mislim, razumljivo je da neko za svoje dete želi jedno i drugo, jer ipak je ovde, kada generalno pogledamo u našem regionu, u Srbiji, i dalje ima dosta klanova, dosta ovoga, dosta onoga, jako je teško da se neko ovde probije, dakle, znamo svi da živimo u jednom svetu gde se rukovode ljudi nekim drugim stvarima, ja bih volio da je kvalitet nešto čisto. U Americi generalno jeste tako, ja sećam i da sam to doživeo. Dakle, tamo ako si kvalitetan, ako opravdaš očekivanje, dobiješ sve. Ako nisi, ćao, zdravo. Prično su surovo dobri, ali ovde kod nas, nažalost, i neke druge stvari imaju utice. Kuzma, ajde malo da odgovorim na pitanja, ima svega i svačega. Sale Božić, naš, koga šta kažeš sam? Da imamo, samo da nas pozoveš, kak šabac. Ogroman ljubav za dva kralja, sjajan vlog iz Čačka. Kuzmi bih čestitao za onaj pogodak jednom rukom. Potisnuo je onih par failova pre toga, pre tog šuta, a za luku mehanika nešto između Korvera i Majka Millera. Oni su neki jedan nivo ispod mene, da znaš, dakle, ovi što su... Šabani. To je negde između Regija i Ray Allen. Hvala, naravno, Sale, na lepim rečima. Idemo dalje, da pozdravimo Jelanu Dondarević, koja se ljuti kada ne pozdravim, ali to je odgovorno ono što mene, ona nije pozdravila, nego kao zdravo Gandhi, zdravo Kuzmo, ha, ha, ha. Šalimo se, Jelan, naravno, drago nam je da si večeras uz nas. Dobro. Dušan Lukić nas zove. Gde ćemo? Samo da nađem gde je poruka. Kako je Efes? Ili tako, kako Barcelona? Ne, izvini, Nenad Lukić. Nenad Lukić, pozdrav Luka i Kuzma, hvala vam puno na vašem vlogu iz Čačka i smehu koji mi uhvatio kad ste šutirali na koš. Mi smo tu da zabavimo. S tim što mi bili ozbiljni. Samo dalje, puno pozdrava iz Stuttgarta. Voleo bih da dođete za Stuttgart, da odemo na tekmu Ludwigsburg-Kirchheim. Moja bivša dva kluba. Igor Perović je trener Kirchheima. Pa sam stižemo. Ga pozdravio, Igore, pozdravio ovako, ako slučajno gledaš, ako ne gledaš, moraš da gledaš. Kraj priča. Porodica Perović, ako gleda, prenesite Igoru. Da ne večeras nema treninga, već mora se gleda. Govore ovde o premiranju protivnika, Kuzma, ti dalo da to možda sada učestali nego ranije? Ne vidim ništa problematično u tome. Je bilo toga ranije? Ne. Ne vidiš stvarno nikakav problem? Ne, mnogo mi je veći problem da premiraš da izgubiš. Dobro, ali kada neko sad ima love i na taj način možda... Znači, ipak je onda novac bitan. Pa vidi, meni lično nikad nije bilo mnogo bitno da li imamo premiju ili nemamo premiju. Ali došlo je vreme kada je očigledno to bitno. Živim u nekom drugom vremenu. Uvek sam bio za to da probaš da pobediš i nemoguće. Ako ima nešto iza toga, super. Ako nema, ali meni je to poštenije nego kontra. Da. Jer bilo je mnogo ljudi koji su igrali protiv sebe, što naravno nikad nisam mogao da shvatim i kako uopšte su došli u tu situaciju da se bave sportom i da budu sportisti, ali to mi je mnogo, mnogo pogubnije nego ovo da ti sad nagradiš. Da li je to postalo legitimno, da li se to radi, da li, ne znam, zaista ne znam, ali nije mi nepošteno. Kaže Milan, Kuzma mi nikada nije odgovorio kuda se putuje kad igraju Futog Beočin. I on zezaj, ide ovamo, otkud ja znam kuda se putuje. Kad pa igri... zašto smo gledali Beočin Futog, a ne gledali smo Beočin... Beočin Futog smo gledali. A tako? Pa da. Ne, da, Beočin Futog. A kako znam kuda se putuje? A ima skela pa tamo, mogu skelom da pređu. Ti si stari Beočinac. Dođu pa onda pređu. Da. Dobro. Ide futoškim putem. Nakon ovoga što smo videli u Čačku, da kažem, još više se pojavila te neka želje da KLS ima svoju ligu. Evo, recimo, gledamo sada, Partizan gostuje Borcu u prepunoj dvorani Kraj Morave u okviru ABA lige. Pa valjda bi bilo isto u KLS-u, možda bilo još jače. Ako bi se putovalo, ja ne znam, gde bi Partizan i Zvezda gostovali, a da ne bude puno. Nema šanse. A sada na stranu Partizan i Zvezda. Stvarno mi je žao, ali zaista mi je žao. Ali ono je sramota na meču Studentski centar Cibona. Znači, to je bilo 18. Ma, Kuzma, ti ne možeš da veraš. I to neke devojke, vjerojatno su sestre ili devojke ili žene, onda gledaju telefon, ovo se igra. Ne Cibona, nego Studentski centar FNP. Znači, sad ovo što je bilo danas u pet. Dakle, ja razumijem da i budućnost ima problem da privuče publiku. Ali, znaš, jasno, ajde da stanemo ovde. Možda gostujemo u Studentskom centru uskoro, pa ovaj, da se ne zaleće.
Dobro. Mnogo dobrih pitanja, Kuzma. Evo ti jedno. Dobro večer svima. Luka, da li posle ovakve sezone Zvezde sa navijačkog aspekta jedino osvajanje ABA lige može shvatiti kao uspeh? Uzmi u obzir promašaj u rosteru plus opraštanje od Euroligi već u martu. Da, već smo rekli da ova sezona kao i ranije, s tim što je sada Zvezdi u smislu jako teže da osvoji ABA ligu nego u nekim prethodnim godinama, jer kako navijači Zvezde razmišljaju, posebno oni koji recimo nemaju odnos prema ABA ligi, jel ovo sada, Zvezda naravno sada sve ulažu u ABA ligu, osvojila je kup, bit će vjerojatno i taj KLS, ali ipak je Euroliga, da kažem, onako bio epicentar dešavanja i epicentar očekivanja. Jel sada ABA liga, da kažem, neka uteha ili je to kao što neki kažu, pa iz kluba kažu da je to ipak nešto gde se guraju sve snage, da je to prioritet ove sezone? Šta se dešava sada? Ja mislim u klubu ili među navijačima? Ja mislim da je uvek prioritet, pogotovo što je treba da se odmeriš snage sa Partizanom. Dakle, bio je prioritet kada je Partizan bio jaka, Zvezda slaba, bio je prioritet Partizanu. Kada je Partizan oslabio Zvezda, preuzela primat, bila je bitna. Bila je bitna dogod je postojala u onim buy-lowsima, šta god to značilo i kako se prevelo Euroligije u kojima je stajalo da je jedan od učesnika ABA liga. Sada su došli i rekli da jedan od pobednika, to je da će pobednik ići. Tako da ja mislim da je važno. Ako neko misli da nije važno, i to je okej. Okay. Ja mislim da jeste i mislim da u momentu koji može da se desi, ne želim da se desi, ali može da se desi da za dve utakmice Partiza ne bude konkurentan za 10. Da li je onda bolje da ima taj kup u vitrinama ili je potpuno svejedno? I ja kažem, evo, ja sam igrao za tu Zvezdu, ja sam osvojio kup. Šta si ti uradio? Pa ništa, ja sam se trudio da uđem u 10. Dakle, ja stvarno doživljavam da se neki ljudi bore za neki trofej. Kako ga mi gradiramo? To je problem koji mi napravimo. Slažem se da je jedno takmičenje koje je iznad ABA lige, Euroliga. Ali svedoci smo da ni sa novcem ne možeš da obezbediš tako nešto. Čak i mnogi mnogo bogatiji klubovi nisu obezbeđivali novce. Barcelona se jače, ja se kivičio sam, mislim da ima najjači budžet možda uz Real. Nisu bili prvi na Final Four. Da, ali vidiš, tamo je slična situacija. Barcelona je počistila Real u finalu. Real je bio prvak Evrope, Barcelona ih je dobila. Okay. Odmah raspušti sve. Nema zadržavanja, nije to bio uspeh, pa kao sada smo na Spatili smo sezonu, ne nego ćao Skivičius, ćao Mirota. I šta kažu? I šta kažu navijači Barcelone? Moramo da ih pitamo. Jel vam sve jedno što je pobeđen i počišćen Real? Ako im je sve jedno, okej, okay, onda je špansko prvenstvo džok. Onda su sva prvenstva džok. Šta igraju? Samo ti kažem, ali vidi treba da Barcelona kao klub je tako gledao. Okay, ne vrlo da se ona vodi drugačije navijače. Samo treba izaći iz nacionalnih šampionata i svi da igraju Euroligu. I nema problem. M imaš pola utakmica manje, M ti ovo ništa ne znači. Ko tera njih da igraju? Evo, Olimpijakos je izašao u drugu ligu, ali tako? Je li imao neko nešto protiv iz Euroligi? Nije. Znači, Barcelona po ugovoru koji ima, možda igra 12. špansku ligu. Ako ih ima. Da, ali vidim, imamo sad moment i da nije stalo. Da nije bitno ko ima primat, da nije bitno ko pobedi, da nije bitan kup kralj. A pa i sad, ABA liga u praksi, smo rekli, ne donosi ništa? Jel prvak ABA liga ide u Euroligu? Ne, ne, ne. Oni da nisu došli i rekli da će jedan od dve ekipe direktno ići u ABA ligu, ne bi značilo ništa. Ne bi značilo ništa za Euroligu. Značilo bi kao to trofej. Mi su sad rekli. Tako je, ovo sad su rekli, pa su bili pre mesec dana. Da. I rekli su jedna od dve ekipe ide u Euroligu. Znači, to je ulog za Euroligu. Da nema toga, šta bi izašli iz ABA ligi? Pa koju bi ligu igrali? Opet moraš da igraš neku ligu koja vodi ka nečemu, gde ćeš ti želiti da budeš prvi. Ili ne želiš da budeš prvi? Ja to ne mogu da shvatim. Ja ne mogu da shvatim da bi neko odigrao najbolje što može Euroligu, a poništio dva takmičenja koja takođe igra. Da, pazi, ali kad kažeš, ajde pitamo navijače, evo vidjet ćemo navijače, ja, mene začalo što je Partizan proti Cedeviti imao tri puta manje navijača nego dva dana ranije. Ma ne naš navijač, mi ne znamo kako razmišlja Barcelona navijač. Zaista ne znam, volao bih da znam. Da, verujem da klub zna. Da, je, pa, dobro, da digli okay. Bi se onda kad su ovi rekli ja nećemo. A šta su počistili iz Barcelona? Pa viš da ni ne znamo. Ne, šta su počistili? Ja i ti jako dobro znamo da je Barcelona... Da je Barcelona... Ko je platio ceh? Ja se kivičio sam. Ne, ali evo, sad uzmo samo meni i tebe. Znači, ja sam sad prisetio da sam odgledao da su oni dobili Real koliko 3-0-4-0. Ali ja i ti pamtimo kako su se osramotili na Final Fouru. Tako? Meni i tebi je to značajnije. U smislu, je tako, sećamo se da je Barcelona izgubila u 4-0 i onda smo gledali meč za treće mesto za koje kažemo da je potpuno nebitan kako je Monako.
I zato smo i pričali kako je to već godinama sve. A mi nismo recimo ispitali, mi uopšte nismo rekli ovde da je Barcelona pobedila Real u španskom prvenstvu, tako? Mi isto imamo taj ugao, da kažem, gledanja. Pa ne, mislim da što bi, pa ok, onda moramo pratimo još sva takmičenja. Meni je nekako uvijek najbitnije, ne vjerujem da oni pričaju šta se dešava u ABA ligi, pa što bi mi pričali baš o tome sa nekog ludačkog aspekta. Konstatovali smo ko su prvaci. Ja mislim da je bitno biti prvak, lep je osjećaj biti prvak, lepo se proslavi sve što si uložio od tog momenta, čega god biti prvak. Uložio si ogroman trud. Pa ajmo da se vratimo na pitanje Janisu Adetokunbu. Šta su ga pitali? Još jedna neuspešna sezona. Šta je odgovorio? Pa kako mislite neuspešno? Sećaš onog monologa njegovog? Pa ja mislim da je potpuno pravo čovjek, pa šta da radi? Da, da, rekao da je Jordanu od njegovih 15 sezona dali ovih 9 kada nije uzeti titulu. Pa tako je, da li su to neuspešni? Da, da. Znači, ljudi, a pritom tamo je samo jedan i samo jedan trofej. Ali evo sad su ubacili drugi za koji niko ne ima. Ma do, ne može to tradicija, ne možeš ti sad preko noći da napraviš nešto da bude, sad će neko da prati. Ali hoću kažem, samo jedna ekipa. Imaš 50 Hall of Famera koji nemaju titulu. Imaš danas fantastičan podatak o pet najboljih strelaca Euroligi. Još 8 minuta. Dobre. Koja je razlika među 5 strelaca Euroligi? Koja je uzeko nije? Samo jedan nema titulu. Meni je divno da on postoji. Meni, da on postoji i da je dao najviše poena. Ali ja više cenim ove. Jer su u tome što su imali najviše poena doveli svoj tim. Možda uz bolje sage. Možemo sad analiziramo na koji god način. Ali ovaj nije igrao po nekim klubovima u lokalu. Nego igrao po ozbiljnim klubovima. I yes. Birao klubove na način da će on biti glavni. I sam si rekao da li bi njemu zasmetalo da mu se neki njegov... Tako da, on je takav. I ja više cenim Spanulisa koji je uzeo 3, jel tako? Sa Panathinaikosom 1 i sa ovima 2. De Colo 2. Tu je Navarro 1 ili 1 sa Barcelonom. I ko je četvrti? Ko mi još fali? Spanulis, De Colo... James i ko je peti? Pomozite, ko je peti? Navarro, Printezis nije. Nije. Slukas nije, Slukas nije. Tek sada treba. Zaboravi ko je peti. Pa ćemo da nađemo. Da piše neko. Diamantidis, a? Eto. Ako tako kažu, onda verujem. Da. Diamantidis? Da. A eto, i on ima. Ali pa i sad, evo sa druge strane, znaš da... James ima neki 20-ak titula koji nisu u Euroligi. Pa to ja ne, ja samo govorim za Euroligu. On je sad najbolji strelac ovog takmičenja. Ja samo ga poredim sa pet najboljih. Ništa više. Ne kažem ja baš ništa. Znaš šta ovde ima? Kupova i svega i svačega. Ima se. Ne mislim da on nije trofejni igrač. Ne mislim da nije vodio. Ne može da osvoji nešto u takmičenju koje ne igra. Ako igra kup kupova, osvojit će kup kupova. Neće osvojiti neki drugi. Tako da, sve to, ali samo kažem, za Euroligu, ova četvorica koja su iza njega sada, su vodili svoje timove do prvog mesta. I to je za svako poštovanje. Ne može da se ignoriš. Da vas podsjetimo da lajkujete, pa ćemo onda krenemo i sa nagradama. Danas osim redovnih nagrada Free Beta i Brijača imat ćemo i dve nagrade, dve za večere. Da. U Hanan restoranu, isto je li tako, Kuzme, isto šalju nama na luke.kuzme@gmail.com, pa mi javljamo našim drugarima. U Ive Lole Ribar, ulici Ive Lole Ribar. Da. Elem, Kuzma sprema lagano ovaj, da, pitanje. Moram da se fokusiram sada. Kuzma je sad potpuno fokusiran na ovo, a ja ću odgovarati na vaše pitanje, tako da ću da se sad uvalim u ovu fotelju i da malo uvučem stomak, pošto vidim da mi kritikuju to svi stomak. Kažu, počinje Dubai era u Euroligi, jeste, činjenice, ne samo u Euroligi, već i u ABA ligi, to je činjenično stanje, mnogo smo pričali o tome, a šta da radimo. Tasić umesto Gillespija, šta je? Tasić je odličan, sećate se kako smo pričali o Tasiću, pa niko nije slušao, pa eto, on je jedan od primjera kako može da se... Da li je on u sličnoj situaciji morao je da ide napolje, pa oko, naokolo? Kao Luka iz Zadra, u smislu, da li misliš da je sprema za neki veći nivo? Ili kao Božić jednostavno probu uduši? Ne, Luka Božić apsolutno jeste, zašto se dokazao na ovom nivou i dobio priliku da se dokaže. Tasić je kasno dobio tu priliku. Tasić je luto i osvajao titule na Kipru i u Bugarskoj. A nigde nije bilo sluha za njega, mislim da je stvarno jedan od najinteresantnijih igrača fizionomijom, klikerom i sve kad se ukombinuje. Da li je to neko koga se zaljubiš na prvi pogled, sigurno nije, ali da ima kliker, ima. I danas je odradio neki dobar posao, koliko sam vidio. Jako dobar, da, lepo, fintica, sve ono, toliko lepo gledati, dakle, igrače poput Asića koji igraju glavom,
onako jedna Jokićevska varijanta, koliko god Jokić naravno izgledao kao da... Tasić 17 poena, 6 od 10 za 2, 5 od 7 slobodna bacanja, 6 skokova, 6 asistencija i 31 indeks protiv Partizana, nema me zezaš. Da. Večeras hoćemo da Luka priča o tome kako je Gillespie odigrao i da ga zamolimo da povuče reč. To bi, nažalost, nema mesta ni pored Gillespie-a, ide to bi sledeći godin u Japan kod Bentila. Da, svaki čas Gillespie-u, odličan je. Ne znam šta da vam kažem, zaista, dakle, da li zaista mislite da li postoji, molim te Gandhi, stavi pol za navijače Zvezde, pre svega kojih vidimo da je više, navijača Zvezde je 57% u odnosu, dakle, na 36% Partizana i 7% drugi, ali stavite da li ostane Gillespie, da li bi volio da je Gillespie ostane u Zvezdi, kako god, samo da im da ili ne, pa da imamo ko je bio u pravu kada ste me svi ovde napadali kako je pokidao Partizan i kako će sada ne znam šta uradi. Ali dobro, vidim da komentarišete Madara, dakle to sa Madarom je, ja ne mogu da kažem da je očekivano, očigledno da je promjena trenera učinila kod njega, jednostavno Bjaskivičiju se zna da te pogura da budeš kao Vasu, što mu je krenuo karijeru i postao najbolji igrač Evrope, da ne govorimo što je on i ovog Hejsa, Davisa i još neki igrači, oko Bejti sa duše povukao ga je sa sobom u Barcelonu, ali nekada kad te otpiše i kad ne računa tebe, to je to, kod Itudisa sećate se da je Madar imao šansu, sećate se da je pogodio protiv Reala za pobedu i to je bio prvi poraz Reala ove sezone. Očekivalo se da će biti sve to bolje i bolje. Čini mi se da to utiče na njega u reprezentaciji, gde je naravno jedan od bitnijih igrača, ali onako neka mala nesigurnost. Pa onda kad dobije priliku, hoće još više da se dokaže, pa to zna nekada da bude i malo kontraproduktivno, ali dobro, vidjet ćemo u kom pravcu ide njegova sezona. Kuzma? Evo ga, dva minuta do pitanja koje ću lansirati na naš Instagram. Ne zamerite nam što je sada akcenat na ovome, dakle ima vas koji većina ovo ne igra, ali da ispoštujemo ljude koji su zaista u velikom broju. Ali da ispoštujemo da bismo igrali ovo. I onda, dakle, Kuzma, samo još jedno objasnimo pravila, dakle... Dakle, svi glasate, ja ću slikati posle ko je prvi od ove četiri kandidata koji imaju najveći broj odgovora. Ako oni pogode neko od njih, ako promaše, neko drugi će uskočiti u sve to. U svakom slučaju sve je prilično transparentno jer poruke idu po redu. Slikaću da vidite ko je, kako izgleda screenshot prvih, na primjer 10 koliko mogu da uhvatim, ako su među njima ti dobitnici. Ali, vrlo jedna bitna stvar, pročitajte dobro pitanje. Da se ne zaletite. A možemo ljudima da kažemo koje su nagrade, znamo. Dakle, Nagrada je 100 evra voucher u Dunkshopu, Trikijev dres je druga nagrada i treća nagrada je Dux Ultra. Tako je, to su ove sada za nagrade. Ciklus, i za drugi ciklus i za treći, a ove konačne, znaćemo koja je utakmica kad budemo u nekom momentu odredili i vidjet ćemo da to budu kumulativne, dakle učestvujte na svim ciklusima jer će se sabirati odgovori koje ste davali kroz ove cikluse. Nisam igrao za Srem i Sremske Mitrovice Dule, možda zezda zbog stomaka. Ne, nije, možda nešto drugo. Kuzma, odbrojavanje, koliko još? 30 sekundi. Pa 21.59 je kod mene, ne vidim ja baš sad sekundar. Pa imam ja sekundar ovde, ne vidim još 26. Opa, uzbuđenje raste. Čujem vam sekundar. Još 20. Ma idi, bre, ne, tresu mi se ruke. Dakle, vi koji niste na Instagramu, idite na Instagram i odgovorite na Kuzmina pitanja. Mi ovdje imamo još jedno 6.000 pitanja, bit će ovo dug podcast. Još 10 sekundi, Kuzme, si spreman? Evo ga. Kažem ti da je još 10. Ispalih. Kuzma trenutno postavlja na Instagram pitanje. Mi smo trenutno na vašim pitanjima u 9.15, ali mnogo ih je. Evo ga i naš Luka Žarković, koji nas pozdravlja od malog Luke, odnosno malog Danila i imenjak se javlja iz Gajdobre. Bilo lepo na oba mesta, ne bismo da poredimo, ali zaista je fenomenalno. Stižu odgovori i odmah da vam kažem, imamo pobednika. A ja ću raditi screenshot 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Onda ću ustanoviti da li su tačni. Evo ga, snimak ekrana. Sad će to Kuzma Gandhi, u Gandhi vama, pa ćete vidjeti koja trojica, onda će Kuzma ovde da to isebere i proglasit će pobednik. Tako? Tako je. Evo, slikao sam, sad znam o čemu se radi. Normalno. Jeste. Gandhi, šaljem... nešto. Gandhi, reci ti nešto dok je sad ova... Šaljem ova, naš mail. Pauze. Šalimo se. Možemo da pustimo možda sada ekonomski promidžbeni propagandsko poruki propagirača. Brada vam raste svaki dan. I zato se brijete svaki dan. Novi Big Hybrid Flex ima zamenjive titanijumske oštrice za ultra glatko brijanje.
Brada? Brada? Novi Bic Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Dakle, prvi koji je dao tačan odgovor je Nikola Savić. Nikola Savić, sedmi tačan odgovor u nizu. Čestitamo, Nikola, osvojio si prvu nagradu. 100 jura, bato, pa ti vidi. Andrej nije dobro pročitao pitanje, stavio je dva odgovora, ali jedan je pogodio. E, razumete šta je fora u pitanju? Pitanje je ko je osvajao titule. Namerno nismo stavili ko je osvojio titulu, pošto ih ima više, i zato smo i tražili da odgovor konačan bude da bude Houston. Ovako izgleda čovjek koji radi 4 radnje u isto vreme. Danas imamo malo duže ove pauze kada ne govorimo ništa, ne, ali da zaista samo da ovo rešimo sa... Samo da imamo. Ti pričaj, da ja ću za ovde računom. Trenutno u anketi, da li da ostane Gillespie, 68% vas kaže da ne ostane. Što je otprilike, da kažem, i pravi neki odnos. I dalje potpuno nejasno zašto Kuzmić nije radio to što radi Gillespie. Ne bi se dale pare. Ne bi bilo gore sigurno. Pozdrav momci iz Tromza. Luka, da li si zabrinut za igru Pantera? Pa jesam, iskreno, zabrinut sam. Nije jedini za kojeg sam zabrinut. Taman kada misliš da uđe sad, da će na njega da pređe. Ja se sve nadam da će se vratiti već sad u Barceloni i da uopšte nećemo više pričati o igračima koji nisu u formi ili o nekim drugim stvarima. Zaista, onako, prilično verujem u pobedu protiv Barcelone, zato što mislim da Partizan ima kvalitet. Prenosio sam dosta puta Barsu ove godine i u španskom prvenstvu i Euroligi. I mislim da tamo možda se dobije. Da Partizan ima možda veći motiv, koliko god se Barsa borila za drugo mesto, što je potpuno legitimno, da budeš odmah iza Reala, u njihovom slučaju, da kažem, to ima još posebnu težinu. Ali pričat ćemo u nastavku podcasta i o ABA ligi malo još, proći ćemo rezultate i o, naravno, Euroligi. Partizan i Zvezda igraju u četvrtak, Zvezda igra u 7, Partizan igra u 8:30. Mi ćemo raditi negde oko 10:30, 11:00 i onda ćemo proći oba tima i ovo će biti jedan od malobrojnih petaka kada nismo radili. Gandhi, zadovoljan si, u petak odmaramo svi zajedno. Gandhi nam nešto nije raspoložen danas, ali promenit će se to za 5-6 dana kada će biti razloga za slavlje. Ta-na-na-na! Kuzma, je li se nešto dešava tu ili ja da ovde prodam malo ljudi? Tražim još da vidim. Luka, da li bi volio Napiera u Partizanu? Ovo je naravno neka provokacija. Luka i Kuzma, možda sam ja glup, ali kako objašnjavate to da svaki košarkaš ima neki svoj šut, svoju mehaniku i da se mahom svi razlikuju, malo igrača za koje se može reći da isti šut ima, izbacuju, odnosno imaju. Jeste, uglavnom svako ima svoju mehaniku, nekada je to slično, nekada ne, ali imaš tu dosta faktora. Imaš igrače koji imaju kraće ruke, duže ruke, veće šake, manje šake, naravno kod levorukih igrača je tek izraženije to, oni imaju onako specifičniju tehniku šuta, sve to prirodno, kako ti leži i kako te nauče. Ja se sećam kada da smo imali dosta trenera koji su nam govorili razne stvari, a recimo Sala Đorđević je neko koji je na tom kampu u Barceloni mi je neki detalje ubacio da se to još poboljša i videli ste kako to izgleda ispred Morave. Dakle, svaka ulazi bez koske. Tako, Kuzma? Tako je. Vi koji niste videli, odgledajte vlog u Čačku. Da ne bih sad baš gledao, s obzirom da nije lako pratiti sve, ali da znate da je Nikola Savić prvi odgovorio, prvi je bio i ovaj, on prvi, ima, prvi. Da, sad ima tu još mnogo ljudi koji jesu odgovorili, ali ne mogu da se pozabavim time u ovom trenutku, svi će biti zapisani i onda će stići ona sličica kada završimo podcast, da znate ko je osvojio drugu nagradu. U svakom slučaju, slikao sam da biste... Drugu i treću. Dakle, za sada imam pobednika, čestitamo ti, Nikola. Da, Nikola je bio, Nikola je osvojio onaj turnir, Nikola, bio je kod nas, čestitamo, nova nagrada. Najviše tačnih odgovora, najbolje zna, najviše prati i svaka čast. I u krajnjem slučaju redovanje tu je kada god kviz počne. Hvala Ultri što stoji iza ovoga i što će biti ovo još jedan viz crnje. Šta kažeš? Sad pustim ovaj screenshot. Kuzma, pitaj Gandhi. Da, pusti samo stavi da vidiš, evo, tu je način na ovome, vidite da je Nikola Savić prvi, svi tako idu hronološki. Se vidi, a? Što se ne vidi? Prvi je. Ne, od ozgo, od ozdo.
Nikola Savić, znači poruke idu na gore, tako da eto, on je prvi odgovorio, otvorio sam njegovu poruku, video da je tačan odgovor i proglasio ga pobednikom, svi ostali koji su dali tačne odgovore, vas 20, bit će upisan, ima netačnih odgovora, ima duplih odgovora, ovaj, zato što, kažem, treba da počitate. Mirna ima jednu dobru opasku, kaže Luka, zar vi niste prvi koji potencirate da budete u klubovi kad je teško, samim tim što vi nećete imati podcaste kada klubovi igriju. Vidi, Mirjana, stvar je i umora. Dakle, jednostavno, zaista bi želeli, ali ako negde možemo da uštedimo i malo da odmorimo i da odspavamo, to je ovaj sada, zato što jednostavno neće biti, razumijem te potpuno šta govoriš, dakle, malo je ovaj, nije u skladu sa onim što pričamo, ali to je činjenično stanje, da je sada manja gledanost, da je manje sve, pa onda ne želimo da neki podcasti, tu ne mislim na Partizan ili na Zvezdu, ali da jednostavno sada idemo istim tempom, kada tempo nije isti, odnosno kada je drugačiji odnos prema svemu. Potpuno te razumem. I eto, natrla si nas da razmišljamo dodatno. Što kažeš? Pa to ništa, smijem se. Luka, možda da objasniš kako se može pogledati challenge za akciju koja se odigla pre završetka sledeće akcije? Ne znam šta misliš konkretno, Kristijan, kako možeš da misliš kako se može pogledati challenge za akciju koja se odigla pre završetka sledeće akcije. Ne znam, to sa challenge-ima je prilično nejasno, tako da ako tebi nije jasno i ni meni dosta stvari nije jasno, bez brige. Dobro. Luka, da li se slaže sa mnom da kako god sezona da se završi, da treba završiti sa Panterom jer je Partizan postao njegov talac? Razumem te potpuno, ali je dosta dao Partizanu, ne treba to zaboraviti i treba mu dati šansu da, da se popravi ove sezone. Njemu nije lako, zato što je uvek pod velikim pritiskom, nije mu lako i zbog toga što je sigurno on taj koji je zamislio i osmislio, ne osmislio, ali zamislio da će ovo izgledati drugačije. Njemu je, koliko znam, između ostalih, Mirotić dao obećanje da će doći u Partizan, iz toga je, koliko znam, i on, da kažem, imao i neke kontakte sa drugima, kako će to da izgleda, da se formira jedan tim koji će zaista onako, što se tiče rostera, da napadne Euroligu, ali znate u kom pravcu otišao sa Mirotićem. Nije možda pošteno da govorimo sad da li je to uticalo, koliko je uticalo, da li je bilo drugačije, sigurno bilo drugačije, da li je bilo bolje, verovatno je bilo bolje, ali izbegamo to šta bi bilo kad bi bilo. Već sam rekao da za ovo Mirotiću i toj priči možda ne treba više trošiti reči. Kaže Luka, u ovima je puno i 4x10, jeste sa ovakvim ritmom i sigurno puno. Luka, šta misliš o tome, pošto je Okobo na leto slobodno, da li bi bio dobra opcija za Zvezdu? Okobo je fantastičan igrač, ali treba vidjeti sa Sašom Obradovićem, nadam se da, ovaj, da su dobri odnosi sa Sašom, iako su negde bili onako malo poljuljani, da on kaže zašto je Okobo dobio suspenziju. Mislim da mora da se radi na tome da više nema ovakvih kikseva kao sa Napierom, treba proveriti. Ono kada recimo predsjednici u nekim zemljama pa odu u ono, traže iz vrtića informacije kakav je bio kao mali, da nije pokazivao neke devijantne stvari, e tako treba proveriti svakog, zato što je u jednom trenutku Okobo je dobio suspenziju kao i James, a sećate se onog njegovog brain freeze kada je pogodio tablu sa penala, kada je onako dao, da kažem, pobedu ruke, svećan. Da. Tako, ono su bile neke prilično bizarne stvari. Kuzma, smo sa kvizom završili za danas? Dakle, da, kasnije, pa vidit ću, uspeo sam da popišem 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, ali mislim da ne bi bilo u redu da se sad bavim time. U svakom slučaju znaćemo sve kada budem pregledao šta i kako. Hvala Veljko i hvala Rajko, što kažete sam bio u pravu, za Ledeja nešto, za Madara nešto, ne volim kad sam u pravu kad je nešto negativno, ja zaista Madaru želim sve najbolje i mislim da će dobiti novu priliku da se pokaže, ali ono kako je on zamislio da će ići njegova karijera, da će ovde da mu ovo bude odskočna daska za NBA i za Boston, za koji dalje mislim da ima pravo na njega, ne ide u tom pravcu, nije smeo onako da se rastane sa Partizanom, mislim da je to ostavilo neki loš ukus i kod njega i kod navijača i kod svih, dakle onako se ne rastaješ od kluba koji ti je dao mnogo, ne znam koliko je sam on imao tutice, ali evo, sad ga je stiglo to da, evo, priča se da će se vratiti u FIBA Ligu šampiona, tamo bi definitivno bio dominantan, ali da ste njemu rekli pre dve godine ili prošle godine kada je bio najbolji mladi igrač, verovatno ne bi verovao. Mišljenje o budućnosti Tristana Vukčevića? Prilično čudno. Jeste, svašta što se izdešavalo je neobično. Videli smo ga u dobrim izdanjima, videli smo da i kad su bila neka dobra izdanja nije to dalo neki efekat.
ja se bojim da postoji taj neki otlon, jer je on negde u ovom periodu malo kasnije možda napustio prošle godine Partizan, pa otišao. Da. I onda to nekako sve stoji i lebdi i ne dopada mi se, zato što mislim da se radi o talentovanom dečku, ali prosto i on mora da donese neke odluke čime i na koji način hoće da se bavi. Mislim da je imao dobar trening, da ima jednog fantastičnog učitelja, da su mu saigrači bili vrhunski igrači, dakle, zašto nismo videli nešto više, uvek će trener reći da je do igrača, i to zaista mislim da jeste, tako nije samo floskula. Ne verujem da ima trenera, a Obradović nije jedan od njih, koji bi volio da drži na klupi igrača koji sve može, pa ga on ne pušta, ali da je nečim nezadovoljan, očigledno jeste, i očigledno to nije nikako dovedeno do nekog konsenzusa šta treba da se radi, i ne deluje mi da je promenio svoju igru, naprotiv mislim da je i dalje u nekim segmentima igre bio ono isto što je Obradović želeo da promeni. A nije uspeo. Tako da ima tu nešto što naravno ne možemo da znamo. A to je nije kroz... lako igračima. Igračima definitivno nije lako. Pa gledamo, evo sad kako je Balša bio dominantan u ovoj utakmici. Dakle, njegove su tek bile turbulencije jednog i drugog. Očigledno da nema trenutno mesta i balansa da ti pružiš nekome šansu, a da to ne utiče na rezultate. Vidite gde je Partizan što se tiče odnosa pobjede i poraze, koliko je to slabio u odnosu na prethodnu godinu. Neki igrači se tu snađu, neki dobiju šansu. Anđušić se otvorilo sada. On koristi, da kažem, to što su neki igrači poređeni, koristi svoju minutažu. Mislim da je Tristan jako dobro iskoristio svoju. Mislim da kod Željka, kao i kod većine trenera, ali kod Željka sigurno se neke stvari vuku sa treninga. I on je taj koji često kaže samo je trening, dakle, merilo bilo čega ko je u 12 i ko nije u 12. Žao mi je ako je tako. Ako jedan tako mlad igrač na treningu se ne dokaže i ne pokaže. Ali ja se zaista nadam da će taj momak doći do onoga što on želi. Ne bih sada mogao da tvrdim šta je njegova želja, verovatno da sad kad je tu da svoj maksimum. Da li on razmišlja o NBA ligi, da li on razmišlja o nekoj drugoj varijanti, ne znam, ali zaista ove sezone imao jedan dobar period koji je bio bolji u odnosu na prethodne dve. Tako, slažemo se. Kuzma, možda li komentar za Howarda koji je šutno 22 puta za vikend u svojoj ligi? Mogu. I izvinjavam se što ti unapred dižem pritisak. Mogu. Drago mi je da nisam gledao tu utakmicu i neću je pogledati. Zbog semafora koji je... Ne mogu ja to da prihvatim i ne želim da verujem da je to postala košarka. Taman, to bilo neko najbolje oružje na svetu. Koliko? 22? 8? Znam da je bio najefikasniji. Ne znam, na to se svelo i to vodi ipak, gledamo šta se dešava u NBA, jel tako? Gledamo i tamo neke nenormalne brojeve šuteva za tri poena. Imate onaj diagram kako se menjala košarka kroz decenije, jel tako? Dakle se šutiralo, dakle se sad šutira, mi proslavimo Anđušićev koš o tablu na prošloj utakmici kao makazice u fudbalu sa 16 metara. Tako da menja se stil, menja se način treninga, što je takođe loše. Sve manje ljudi se usudi da naskoči, da šutne. Ja možda grešim, možda je jako teško to uraditi, stvarno ne znam, možda su igrači toliko brzi postali da prosto ne možeš se oslobodiš da šutneš sam. Floteri su postali sastavni deo igre, iz nečega što deluje kao da čovjek može naskoči na dve noge da šutne, on ode korak dalje i baci floter. Tako je, kako je, nama treneri to ne bi dozvolili. Tamandas, to kad se pojavio na varu, to je bio njegov zaštitni znak i rekli su treneri, pusti njega, on to možda radi i niko drugi ne može da radi. I on je stvarno jedini igrač koji je to dugi niz godina radio. Ne sećam se Spanulisovih flotera, ne sećam se Diamantidisovih, ne sećam se Dekolovih flotera u istog perioda, ne sećam se, evo pričamo o tim najboljim strelcima, stvarno se ne sećam njihovih zaštitnog znaka da su to bili floteri, nego jednostavno potpuno drugačija košarka. I sve zavisi kako treniraš, sve zavisi kakva je ideja kluba, sve zavisi šta ti trener dozvoli. Jeste interesantno da on šutne 22 trojke pored Ivanovića, kojeg svi znamo. Znamo kako gleda na to. Ali to je neminovnost. Pobeđuje se, ako se pobeđuje, valjda je sve onda u redu. Ne bih voleo da imam još dva saigrača koji uzmu isto po 22, jer onda je to 66 i onda ne znam šta bih ja radio na terenu, osim što bih trčao gore-dole. Tako da, nadam se da će neke stvari da se malo. Ne znam u stvari kako bi mogla da se promene. Ovo kad ide u jednom smeru, nikad se ništa nije vratilo retroaktivno. Evo, pokušali su ovo sa ovim autom na svojoj polovini, ali tako? Ne na protivničkoj, nego na svojoj, pa vidimo da je zabuna kad igraju Euroligu malo potrče
onako po inerciji. Pa potrči posle faula, pre nego što sudija mora da pokaže tako, pa i tu onako gledaju ubrzivo, ali zanimljivo. Tako da, retko šta se vraća u prošlost, ali mislim da bi divno rešenje za košarku kao takvo bilo ukidanje trojke. Majke, ja mislim da bi to bilo strava. Ajde da baš da pitamo šta ovi naši misle o tome. I onda čovjek... Da li se slažete sa Kuzmom da treba ukinuti trojku? Sam mislim on šutne 22 puta sa 9 metara. Hmm. I svi ga gledaju i kažu, jeli, Howi, što ne pričaš bliže? Howi. I da mu kažu, howdy, Howi. Howdy, Howi. To bi bila revolucionarna promjena. Da. Mislim da je realnije da uvedu četvorke nego da uvedu izgube trojke. Nažalost. Pitanje za Luku, šta misli realno o Partizanovoj sezoni? Sve stoji, gubi se na jednu loptu, ali se gubi redovno. Vidi, Stefane, slažem se da je... Mislim da je problem u tome što je prošla sezona bila kakva jeste. Ne problem, nego jednostavno Partizan je pokazao da možda osvoja u ligu prošle godine. Dakle, nije bio toliko daleko od nečega što je izgledalo nezamislivo. I onda su očekivanja ove godine bila, aha, iće se korak dalje. Neke stvari se nisu potrefile, to sa Mirotićem, otišao Lesor koji ipak vukao mnogo i što se tiče te neke borbenosti, požrtvovanja i odnosa navijačima, a i same igre, sve je to nekako bilo zaista fantastično uklopljeno u njegovom slučaju. Kaminski i Caboclo zajedno, čini mi se da ne nose ono što je Lesor nosio sam, to sada već možemo da govorimo o tome, Caboclo ima svoje probleme, Kaminski svoje, obojica debituju u Euroligi, nije im lako, Lesor ipak to bila druga sezona u Partizanu, već koja je u Euroligi, dakle viđen je bio njegov napredak. Elem, što se tiče same sezone, ja mislim da sada ako Partizan pobedi u Barceloni, što se najiskrenije nadam da će biti slučaj, bit će jako teško, ali se nadam da će moći da će to da preokrene sezonu i da će ove neke stvari, kao i danas, da kažem, učenje protiv borca, da ćemo sve to zaboraviti, te teško dobijene mečeve, neke izgubljene meče u ABA ligi, neizvesne završnice koje je Partizan uglavnom gubio, mislim da će to biti okej. Dobro. Zašto igrati ABA ligu ili kupa? Dobro. Ne mislim zaista da Parti nešto namerno sabotira, ali razumem da su se pojavile te varijante zašto niko ne može da shvati zašto loše igra. Luka, dobro ti stoje sunčane naočare, hvala. Luka, povredio se Šengun, šteta, teška povreda. Teška povreda koja menja ozbiljno, ne samo sezonu njegovu. Houston je već pao, tako da nisu kompetentni. Nisu ovaj kompetitivni za i ne bore se za playoff realno. Ali što se tiče njega, ono kako je delovalo i skočni zglob i koleno i onaj ugao je zaista zastrašujući. Strašna povreda, strašna. A pre neki dan je imao neku asistenciju potpuno ludilo nešto. Jeste, Šengun je postao, što se kaže, lice franšize, što nije uopšte, što je jako teško kad imaš 21 godinu iz Evrope si. Odnosno nisi iz Amerike u ovom slučaju, ali što se tiče njega, menja ovo i njegovu karijeru, menja i ambicije Turske na ovog leta i kada je trebalo već da nastupa. Ne znam šta da kažem, znate da ja tog malog prilično gotim, da što sam ga pratio od početka karijere, uvek mi se sviđao njegov stav, njegova igra pre svega, podsjeća me na Jokića. A malo je onih koji mogu da podsjećaju na Jokića. Luka, gledao sam za vikend malo NCAA i koliko sudije tamo bolje gledaju video provere, ovi iz Euroligi treba da idu tamo da uče. Jeste, tamo su, da kažem, mnogo sigurniji, zna se šta se pravi, nema zabuna, nema nesigurnosti i onda sve to deluje bolje. Ljubinko se nešto šalio, ali nisam vidio šta. Meni je jasno kako je Enoko tako otišao. Pa dobro, to je bilo vjerojatno nešto, samo vjerojatno je takav bio ugovor, ne znam. Sad će se Landrija je Noko. U Zvezdi? Nije mogu dovoljati loptu čovjek. Igrao za Albu kao sat, dobio Zvezdu u Beogradu. Nije mu date šanse. Luka, da li ti čini da igrači Partizana kao da ne znaju da spuste loptu na niski post ili da odiraju high-low kada treba u nekim slučajima da ne znaju kako da dodaju loptu? Mislim da je nesigurnost, zato što je nesigurnost generalno problem Partizana ove sezone. Nije uhvaćen dobar ritam, mnogo igrača se rotira. Danas me oduševio onaj pas Ledeja za Balšu Koprivicu, baš o tome pričamo, dakle koriste se duge ruke i dobra pozicija Balše Koprivice. Generalno ta high-low dodavanja
moraš da imaš dobro izgrađenu akciju, dobru poziciju, da imaš sigurnost među saigračima. Kada pogledate koliko je sve bilo promena na svim pozicijama ove sezone, da su svi oscilili, da je dosta njih bilo povređeno, jednostavno to nekako, to ide iz rutine. Ali generalno ja ne volim te, Kuzma, taj high-low i ti low pasovi za centar, to je bre uvek bre neka... Mora da ide brže lopta, da, nema tu. Još mnogo, mnogo divnih pitanja, ali ljudi, mi moramo malo da se okrenemo, da kažem, redovnim stvarima, mnogo dobrih košarkaških pitanja, kako ti se čini Mićić u poslednje vreme, zaista se čini dobro, imao je sada double učinak, Šalot naravno ovu sezonu je već odavno otpisao, LaMelo Ball ne igra, ovo je pravi moment da Mićić skrene pažnju na sebe. Ima mesto u petorci sada, što je opet stice okolnosti. Pokuševski igra, što mi je posebno drago. Dakle, vidi više Pokuševskog da ima minuti i da dao 7 poena. To je, da kažem, za mene u ovom delu sezone možda i najlepša vest iz NBA lige. Jokić nas je razmazio i navikao na to da ih tamo delje kao musajarca. Tako da sa te strane to što on radi je postalo normalno, koliko god bilo paranormalno. Ali što se tiče Pokuševskog, tog momka smo, da kažem, na neki način i otpisali. Otpisala ga je Oklahoma. Šta će biti sa njim i da li će mu Šalotu zaista dati šansu, ne verujem. U smislu, mislim da je tu ovu sezonu, da je potpisao do kraja i da će posle vidjeti šta će sa njim. Ali dobro. Kuzma, ja imam si dobro pitanje u vezi Grega Popovića. Ko je čoveč? Kuzma, misli isto kao Greg Popović u trojkama. Pa to su ti košarkaški genijalni... Mi smo generacija. Najbolji košarkaški trener svih vremena. Mi smo zajedno išli u školu. Najbolji podcaster svih vremena. Kaže Lučan, može još jedan pol. Da li je ovo najgori pol od kad podcast postoji? Verovatno je mislio na Gillespie, a? Pustio sam trojke. I šta kažu? 1,99, a? 73% ne, 27% da. To su ovi tvoji odani zvezdaši koji ti kad bi rekao onda, da li treba da se samozapalimo, svi oni bi rekli da. Ja samo da kažem, onda nemojte da se čudite kada vam ekipa šutne 2,25 i kaže evo što su izgubili, nego jednostavno dođete na sledeću utakmicu i kažete braćo samo i nastavite da šutirate. I ja nemam ništa protiv, nego vidim da mnogo ljudi su nezadovoljni pojedinim šutevima i šutiranjem trojki pojedinih igrača. A kad bi oni šutnuli dvojku, sigurno bi bilo malo boljih procenata. Tako da, mislim da je, previše toga bazirano na šutu za tri. Vratimo se na naš podcast broj 7, na primjer, ili tako nešto, kada smo pričali o Pitu Maraviću, koji je igrao u periodu kada nije bilo trojke... Što sam rekao Maraviću? Maraviću. Kada je šutirao, koji je šutirao da nije, kad nije bilo trojke. I onda je neko uzeo te utakmice, izračunao njegove procente šuta i otprilike ustanovio da je on uz tih 44,2 poena prosečno koje je postizao na LSU, da bi sada bilo 57 sa trojkama i to niko ne može dostigne verovatno nikada, to je, zamislite, taj broj 44 prosečno. On nije znao gde su trojke, nego je šutirao na instinkt i to je tako i Kića pogađao, tako i Mirza Delibašić pogađao i onda je uvedena trojka, onda je vrlo oprezno počela da se igra i jedina ekipa po okazivanju Branka Vukićevića, bivšeg člana olimpijske reprezentacije iz 80. ili 84. Evo usetim. Koji je bio član Cibone u tom periodu kada je Cibona bila prvak Evrope, kaže da su imali sreću da je Mirko Novosel uz Ranka Žerovicu, a pre svega Mirko Novosel bio vizionar koji je napravio ekipu šutera. I vi koji ne pamtite, a vi koji pamtite, sećate se tog Adnana Bečića kojeg ste spomenuli, koji je bio pristojan šuter, pa onda ide Dražen, pa ide Aca Petrović, pa Cvjetičarin na poziciji 2, pa Sven Ušić na poziciji 3, pa je bio Ivo Nakić, je li tako, u Ciboni u jednom periodu, na poziciji 3 takođe, i ja ne znam ko tamo u stvari nije šutirao trojku, prema tome, sem Mihovila Nakića i Franja Rapovića i Branka Vukićića, njih trojica nisu, i zato su oni razbijali u Evropi, jer su svi ostali treneri ostali sa polugom petica, jaka petica i jak playmaker. A ovo ostalo su bili igrači koji su navikli da igraju na igri za 2 poena. Međutim, tad je to bila revolucija, kao što bi sad bila revolucija kad bi se ukinulo i mislim da bi se vrlo brzo košarka vratila u nešto lepše. Luka Kuzma, da ste u upravi Dubaja, koje igrače bi doveli? Vidi, tamo ne postoji mogućnost mladih igrača, tako da apsolutno zavisiš od budžeta, koliko ti je budžet, onda vidiš ko ti na tržištu i kako dovodiš. Kuzma, meni, mislim, verovatno ovde sada misli konkretno na imena. Mi bismo, naravno, favorizovali naše igrače zato što ih najbolje poznajemo i subjektivno im uvijek želimo
samo da budu što bolji, ali što se mene tiče, ja bih iskreno dovodio pametne igrače, dakle kombinovao bih neku mladost i iskustvo, dakle doveo bih nekoliko iskusnih igrača tipa Nando De Colo, koji jednostavno su u delu svoje karijere gde onako znaju da je to, a opet hoće da se nadmeću. Vole bi onako da dobiju još jednu priliku da se možda bore za titulu, i onda bih recimo, ako već moram da biram između nekih mladih igrača, dovoljno neke mlade igrače da ih probam kako će se uklopiti u to. Ne bih imao problem da dovedem i nekoga sa koleđa ko mi se dopada, da onako proba tu da se ovaj nametne, tako da bilo bi zanimljivo, ali nažalost nismo u upravi Dubaja. Jel očekujete za Olimpijadu? Ali očekujemo poziv. Očekujem poziv da imamo kako Dubaje, da ispredimo reportažom i da nas tamo zadrže. Kuzmo, ćemo da prelazimo na redovan deo podcasta, 1000 ljudi u live-u, mi imamo... Hoću samo da još jednu poruku dam, šta imamo? A, imamo nagrade i sve ostalo, da. Imamo i nagrade, imamo i Lilija, moramo i da najmimo Euroligu, pošto i Zvezda i Partizan igraju u četvrtak, moramo da najmimo Eurocup, četvrtfinalni mečevi su u pitanju. Dobro, onda samo da kažem, da, najverovatnije očekujete sutra nagradno osmo pitanje, s obzirom da se desila jedna fantastična stvar, naime, zbog našeg trik pitanja, samo jedan igrač ima 7 tačnih odgovora, bar po onome što sam sad video, ne držite me za reč, proverit ću kad budem došao, mislim da sam tačno izvukao sve koji su pogodili, ne računaju se dupli odgovori. Cela fora i jeste u tome što je Detroit osvojio 90. što je San Antonio osvojio 99. što je, što su Lakersi nisu uopšte osvojili, i što je Houston osvojio 90. dve titule, tako je, 90. Lakersi, koji je dao tačan odgovor, Lakersi nisu ni osvojili. 90. je da, ovaj bio je Detroit, taj trik, dakle, oko osvajanja titula. Tako je, ko je osvojio titule. Da je, u protivnom, rekli bismo ko je osvojio titulu, a to nije bilo pitanje, zato jeste bilo trik koje smo najavili, i Houston je jedini koji ima 2 osvojene titule. Nemojte se ljutite, nego se spremite za sutra. Definitivno Nikola Savić osvojio prvu nagradu, a vas mnogo sada ima sa 6 odgovora, što će reći sutra ko bude bio brži, pobedu nek slavi. Kuzma, evo ti jedno košarkaško pitanje, ali ne baš. Ajde. Luka, kad si spomenuo Musa Dere Jarca, ima to svoje kako je nastalo. Je li neko možda mi objasni slično nešto kad se kaže ko panta pitu, ako ste čuli za to? Kako da ne? Ima objašnjenje, da čujem. Ne znam. Ne, ali ima ko panta pitu. Ima ono kao ko Maksim po diviziji. Sve to ima svoje objašnjenje odakle i kako krenulo, ali mislim da se time danas nećemo baviti. Jok, nećemo. Da li je bilo dobro da se smanji obruč zbog mnogo šuteva? Pa dobro, da ne preterujemo baš. Ne? Da se smanji obruč i da se obruč suzi i da se još podigne na veću. Evo ti odmah šta kaže Vukajlija. Do danas se pouzdano ne zna ko je bio taj panta, ali se postavlja da je to čuveni Pantagruel, večito gladan nezasit koji proždire sve što mu padne šaka. Eto. Panta pito. Panta pito. Panta volio pito. Panta. Bilo je glupo da kažu Pantagruel, pa su skratili na panta. I delo je kao neki naš čovek koji uopšte nije bio naš. Pantelinjus. Ljudi, ajde da pričamo sada malo o ABA ligi, dakle samo da prođemo ove rezultate, dakle 74-59 pobjeda Zadra protiv Goke, još u četvrtak, u petak Split Monaro 87-75, to smo već pominjali. Mi smo bili u Čačku kada smo saznali da je u derbi ovog kola Budućnost pobedila Cedevita Olimpiju na strani. Kuzma, to više nije iznenađenje. Cedevita Olimpija je ekipa koja ne može ničim da nas iznenadi, ali čini mi se da je Budućnost uhvatila formu i da su posle ispadanja u Eurokupu sve karte bacili ovde, izgubili su onaj kup Crne Gore, tako da je, da kažemo, ovo njihova prilika da se dokažu, a njihov motiv je veliki da budu na drugom mestu. I ne samo da poremete to između Zvezde i Partizana, u smislu da bi ti klubovi mogli da se sastanu možda u polufinalu, već da skrenu pažnju na sebe i da pokažu da to da samo Zvezde i Partizan mogu da igraju finala ABA lige, da pokažu da to ne mora da bude tako. Kuzma, se slažeš? Slažem se u potpunosti. 110-57 pobeda Zvezde protiv Krke, već smo pričali o tome, neki igrači koji inače igraju manje su sada dobili veću minutažu. Kuzma, ali bilo nešto što si možda hteo da vidiš više nekog Ilića ili Lazarevića u nekom većem... Ne, sve je okej. Okay. Sve si ali sam teo da prokomentarišem Cedevitu. Ajde. Dakle, imaju 14-8 u ABA ligi i 1-17 u, što će reći, imaju 15-25 ove sezone. To ne potpada ni u kakvu pobedničku ekipu, ni u kakav pobednički mentalitet. 15-25.
Dobro, ali je da ih branim, ali u Eurocupu koliko imaju 1.79. Da, to. Da, dobro. A to se kaže, koliko si pobedio utakmicu ove godine? 15. Da. Koliko si izgubio? 25. Čak je nešto nije u redu. Ja mislim da mnogo toga nije u redu, ali nikome ne pita. Generalno, ne samo sedite. Studentski centar pobedio je FNP 94-85. Meni ovaj Pavlovićević, stvarno, što kaže moj sin, kaže, tato izgleda kao da je stariji od tebe. Ono je pravi iskusan igrač, kako sve radi. Dakle, svi je Pavlovićević. Da, znam njega. Dakle, on je, kažem, neko ko onako pravi, onako iskusan igrač. Da, i pobedili su, Studentski centar je pobedio FNP. Jeste, da, i to je bilo, ozbiljno, da. Bilo onako jedna dobra serija, dve dobre serije u trećoj, pa u četvrtoj četvrtini, što FNP nije ispratio. I zaslužena pobeda Studentskog centra. Borac Partizan 77-84. Trenutno je u toku meč između Mege i Cibone, pa ćemo ispratiti šta se tamo dešava. Što se tiče Borca i Partizana, nije lako biti u koži Partizana kad si poražen onako od Armanija, za dva dana, tri dana gostuješ u Barceloni. Stvarno nije lako, posebno sad u ovoj situaciji kada znamo da taj Čačak i to gostovanje tamo Partizana ipak nosi mnogo emocija za Željka i za Aleksu, koji su činjenica trenutno dva glavna aktera u Partizanu, tako da sa te strane mislim da niko nije očekivao lak meč. Za Borac je ovo, da kažem, vrhunac sezone, baš i zbog Željke, i zbog Aleksa, ali i zbog toga što oni imaju svoju računicu da se bore za top 8. Pričali smo dosta dole dok smo bili u Čačku i o Borcu, pričali smo o njihovim pojačanjima što se tiče stranaca, Bircu, Franklinu i Tom Ronaldu Segu. Svakako je meni drago što je Aleksa Uskoković onako ponovo pokazao neku energiju i ponovo oni šut u tablu što je pogledao u završnici četvrtine, videlo se da i njemu znači. Aleksa sa jedne, Aleksa sa druge strane, zajedno su bili sada na akciji reprezentacije, mislim da on možda imao najviše tu da se dokaže, ali Kuzmo, moramo da izdvojimo borcu zaista Tasića koji je eto sa tom statistikom. Da, nevjerojatno. Da, kažem, pogledaću utakmicu čim budem došao. Povređen, ne, jeste, pogledaću utakmicu, baš me zanima kako je to i delovalo je onako jedna sila Partizanova na početku utakmice, međutim celu utakmicu egali, čak i taj moment vojca na samom kraju. Ne valja sa tim oscilacijama i to se vidi i to je nešto što najvatreniji navijači Partizana moraju da primete prosto i ne postoji odgovor. Ne znamo šta se dešava, ali mislim da posle prošle sezone je trebalo nekog sad ide korak ka. Međutim, kad dođe do određenih promjena u ekipi, nešto što se desilo ka Boklu, gde je čovjek u jednom momentu potpuno potonuo. Mi ne znamo, mi sa strane ne znamo, verovatno u klubu znaju. I danas znaju. Je prilično potonuo sa dva minuta pa na parketu. Pa da, to su loše stvari. Jel stvarno Partizan može da igra protiv Barcelone pristojnu utakmicu bez njega? On mora da bude tu. Da, kako je moguće da će sad to da igra na nivou ljudi, to ne ide tako, ja sad neću, tako. Ja sad hoću, to prosto uopšte ne postoji kao opcija. Posebno kod Željka, kao sad protiv Borca malo a sad ću protiv Barcelone da se dokažem. Nema šanse, tako da jeste da je ta energija otišla sa Lesorom, ne verujem šta pričam sada, zato što sam mislio da će ipak Partizan izgledati dovoljno energetski jako, ali zaista Kaminski i Kaboklo nisu njih dvojica uspeli da ga zamene. Kada se tome doda jedna ipak opet neobjašnjiva sezona za Smajlagića koji je trebalo da ovo bude možda i najbolja sezona s obzirom da je prošle godine igrao prilično dobro. Znam da su ga izbacili iz ritma i povrede i bolesti i sve. Jeste, i nikako i sve, da uđe u neki nešto, ritam. Ali mislim da Smajli i tekako ima vremena da se u ovoj situaciji sada dokaže. On i danas igrao neki 20 minuta što je možda više nego što se očekivalo. Ali sada odlično, kada je Kaboklo... Taj Smajli koji mora, ovo što si ti rekao za Stajčića, dakle sad. Tako je, sad ti je moment. Sad će on ući u igru protiv Barcelona i dobit će neku direktivu. Uradi. Da. Mislim, nema više sad, ti znaš kad Smajli krene da objašnjava. Ej, pa nije, nego nema objašnjavanja, ne može sad, znaš, ne može stano nešto da se objasni. Tako da, tako sam mislio da će Vukčević u jednom momentu shvatiti s kim ima posla, s kim radi, šta se od njega traži, očigledno da ne funkcioniše, žao mi je što ga nema, jer zaista mislim da u ovakvom izdanju Partizana ti da ne osetiš kao igrač, da tražiš neku svoju šansu i svoje mesto, sumnjam da izgleda drugačije i sumnjam da to na treningu izgleda drugačije, da je stručni štab rešio da ga jednostavno ne iskoristi. To mi ne deluje tako. Ja ću samo malo da prođem ovde, ne samo statistiku, nego da kažem i neke stvari o Partizanu. Dakle, Jalen Smith je danas igrao više nego što smo navikli u poslednje vreme, iskoristio to za 8 poena, dao dve trojke, dobro je, možda će biti potrebno u nekim trenucima kao neki džoker sa klupe. Ledej najkonstantniji, 18 poena, 9 skokova, danas najbolji igrač Partizana, pored Avramovića koji je zaista isto bio
fenomenalan. Avramović naravno dole ima taj motiv viši, ako kod njega vjerojatno ne treba, nemoguće da ima još neki motiv, ali vidi se da je njemu stalo da ove sezone da se ova sezona preokrene, iako je vremena sve manje da Partizan onako se vrati na onaj put koji je bio, na kojem je bio prošle godine. Meni je danas bilo drago da vidim sa jedne strane Rebraču, sa druge strane Koprivicu, Vukčevića, Trifunovića, dakle sve te, da kažem, sinove košarkaša, čiji su oči bili zaista veliki. Evo sada su onako jedni preko puta drugih. Panter, 22 minuta, neki promašaj, onako malo neka nesigurnost, nadamo se da će to biti ok. Balša Koprivica ima ona dva kucanja, nevjerovatno kako deluje superiorno na jednom ovakvom meču, volio bih da tako bude u Euroligi, ali mislim da tu pre svega do njega, ne samo do neke snage, da fizički možda radi na nekim stvarima. A što se tiče Smajlija, drago mi je danas da ima veliku minutažu, Željko mu očigledno veruje, 7 skokova i 8 poena. Za Nanelija, koji je igrao 15 minuta, nije upisao ni poene, promašio sva tri šuta, najbitnije da se vrati, on je bio povređen. I ono što me danas najviše raduje, to je igra, minutaža i učinak Uroša Trifunovića, koji ima onako dva vezana ofenzivna skoka, jako lepo se kreće, sve to deluje nekako mekano, 14 poena, 4 skoka i imao je treći najbolji indeks u Partizanu, igrao je najviše 33 minuta. Anđušić, ponovo dvocifren, danas nije igrao, da kažem, nešto, ne znam koliko, 18 minuta, dao dve trojke, vidi se i on da je sada slobodnije, da zna da ako nešto slabije odradi ili ako nešto ispadne u odbrani, da će onda tipa ono da pauzira naredne tri utakmice, drago mi zbog Danila, i nadam se da će biti još bolje. Ponitka 10 minuta praktično bez učinka i Kaboklo ta 2,5 minuta. Nisu igrali Doži i Kaminski, ali to je vjerojatno, no kako si izgovorio, sam 9 miliona reči u 2 minuta, pa je ono, organizam rekao, ajde sad malo se smiri. Nisu igrali, odnosno Vukčević nije ulazio u igru, a Doži i Kaminski nisu bili 12, mislim da će biti naravno jako bitni u meču protiv Barcelone. I Kuzma, možemo odmah da pređemo na taj duel, ako se slažeš. Na koji? Da pređemo, u stvari, ajde prvo da imamo ono što se kaže redom, mečevi Evrokupa. Kuzma, Evrokup je došao do faze četvrtfinala. Dobro, igra se sutra, a? Igra se sutra, prekosutra i nakosutra, verovali ne. Dobro, ko igra? Dakle, za početak, četvrtfinale koje se prati sutra je duel između Burga i Prometeja. Promete igra jako dobro na svom terenu. Burg je jedno od najprijatnijih iznenađenja ove sezone. Na, igraju na terenu Burga. Tako je, a i kada je Prometej domaćin igra u Rigi, tako da nije njima to nešto da kažem čudno. Prometej zna i na strani da odigra dobro. Ovdje su u Beogradu dali 115 poena HPL-u. Ono je bilo jedno od najboljih napadačkih partija ikada u Evrokupu. Ali da se ne lažemo, to je i generalno, a i za nas najnezanimljiviji meč. A dobro, nemamo baš neki odnos prema tome. I dolazimo do Kluža i Londona. Ti voliš ovog Silvasana, a volimo i Peru Božića, tako? Volimo. Nadamo se da će Pera Božić doći u top 4, to će samo po sebi biti uspeh. Međutim, Kluž ima zaista jako dobru publiku. Ima Bryce Jones, imaš neke igrače, poput Mokoke, onda ovaj Petrik. Mnogo da kažem, dobro uklopljena ekipa sa nekarakteristično dobrim navijenjem na svom terenu. Mislim da je London već sada napravio uspeh, ali mislim da možda Pupu bi, ako bude nešto pola-pola, da bi možda sudije mogli da pogoraju jednu od ovih dve ekipe u skladu sa onim kakvi su planovi Euroligi i te neke ekipe. Ali očekujemo dobar meč i taj meč je dakle i treće četvrt finale. Kuzma, odnosno drugu četvrt finale. Imamo meč u Beogradu, HPL Tel Aviv, Bešiktaš, ili zovemo Olimpijevića da nam sutra posle meča bude gost? Nego zovemo. Tako je. Šta očekujemo od Bešiktaša sada kad su izbacili Gran Canariju? Ovo deluje, podsjeća me ova sezona kao ona pre dve protiv Bursa, sad će se Partizan pobili pa CDV-tu, opet gostuju u nizu. Da, deluje da je to teren koji Olimpijević dobro poznaje. Jeste, i očigledno da ima ekipu koja to zna da prepozna i iskoriste sve to. To je bilo jako teška utakmica i negde su preokrenuli na kraju i uspeli da zadrže. Nije tu bilo mnogo mudrih napada ni s jedne ni s druge strane, ali ipak očekuješ da Gran Canaria kao favorit ovog takmičenja odnese pobedu. Međutim, ovo može mnogo da im znači. Ne verujem da će voditi računa što gostuju ili ne gostuju. U krajnjem slučaju to, spremni su na takav i takmičenja. Meni je i dalje to malo blesavo da se igra na jednu utakmicu, ali
Još i ovo, pa posle signališ. Pa da, ali ajde, možda se nema prostora, možda je malo nedelja, šta god. U svakom slučaju, apsolutno Bešiktaš je jedna od ekipa koja može da iznenadi i da napravi potpunu pometnju. Da li mogu korak više od onoga što su uradili, što je uradio sa Bursom, vidjet ćemo. Međutim, nekako mi deluje da je sve otvoreno iz prostog razloga što je bilo mnogo ekipa koje su te utakmice izgubili kao domaćini u dosadašnjem sistemu takmičenja. Da, navijamo i za Alimpijevića, navijamo i za Peru Božića, jedan i drugi gostuju, zaista bi volio da ih vidimo u četvrtfinalu. Kako Pera gostuje? Što gostuje? Pa gostuje sa Kluž. Bio bolje Kluž, a? Šta? Bolje Kluž bio. Jeste, pa da, Pera je morao da igra onaj prethodno ovo i Kluž sad ovo. Tako da... Dobro, vidjet ćemo. Kluž, interesantna ekipa, bilo je tu dobrih partija ove sezone, bilo je nekih baš loših partija kad su izgledali neprijatno loše, međutim, forma jednih i drugih je takva kakva jeste. Pera je dobro krenuo, pa je onda bilo nekih poraza na koje nije verovatno računao, ali i oni mogu da se motivišu, imaju zašta. Težak je taj put do potencijalno člana Evrolige i negde svi koji gledaju u Evroligu, sad za koga navijati? Podeliš ovako i kažeš da ima oni klubovi koji kad osvoje neće igrati Evroligu. Da. Je li tako? Jer onda niko neće da se baš nešto ubacuje. Ima i takvih klubova. Bešiktaš je jedan od klubova koji bi igrao Evroligu vrlo rado. A verujem da je i London taj. Verujem da je i Paris taj. Burg, na primjer, nije. Sumnjam da mi Burg igrao Evroligu. Tako da... Razmislite o tome za koga navijate. Pa to kažem, razmislite za koga navijate. I ovo posljednje četvrt finale između Pariza i Juventuda će biti, da kažem, možda i najinteresantnije. Možda i najrejtingom najbolji klubovi. Juventud koji je pobedio Ulm na strani, to prilično lagano, iako je kao nešto pri kraju su ovi probali da se vrate, ali nisu ugrozili u jednom trenutku. U druge četvrtine Juventud je preuzeo kontrolu i sve do kraja pokazao šta je iskustvo. Veliko iskustvo imaju igrači poput Ante Tomić i ostalih. Svakako, mislim da će Paris pokušati da ih ubaci u svoj ritam, a da će Juventus to probati nekom, možda čak i nekim promenama odbrane, da ih malo uspori. Mislim da je to najzanimljiviji meč u okviru ovog četvrtfinalnog dela Evrokupa. Kuzma, mi prelazimo momentalno na Euroligu, zato što ćemo uskoro ući u treći sat, ima još mnogo čemu da pričamo. Da vas pozovem da lajkujete, da što predođemo. Koliko imamo lajkova, Gandhi? Ti tu vidiš ja ovde. Opa! Da dođemo do 500 lajkova, pa da krenemo sa nagradama. Danas ćemo imati 3 free beta, 2 berijača i 2 puta večera, ali ne u Knežaku, već u Hananu. Hanan koji Libanska se nalazi... Libanska ishrana. Na Čuburi. Libanska nije na Čuburi. Evo? Kod Radio Beograda. Jelo Ribara. Ili ti Svetogorska? Svetogorska. Ti bi otišao na Čuburu. Čekaj, ovamo, to nije ono što smo bili, gde smo bili u Maksimo Gorko? U Maksimu. Maksimo Gorko, smo, ti si bio, pa ja nisam došao. Pa u Maksimu. Da, a ovo je sa Hanan. Ovo je Hanan. Ovo je Libanska klopa, a Maksim je Maksim. Izvinjam se, ja sam to nešto pomešao. A otiđeš ti u Maksim. Da. Maksim i Hanan. To su vam pored Knežaka destinacije gde je klopat. Idemo dalje. Olimpijakos Panathinaikos, meč o kojem ćemo prvo pričati zato što otvara ovu 29. Derbi koji donosi mnogo Olimpijakosu sigurnost. Ne samo to, nego povratak Slukasa u Pirej. Da, to je tamo, ratno stanje uvek to. Ali ovo je baš specifično. Duše, bio je prvi meč u okviru negde tamo u oktobru, nešto malo igrao, možda bio poređen, sad ipak ovo je Euroliga. I Kuzma, očekujemo prekid ili očekujemo da Evroliga to isprati sve onako kao što kad nas prate pa nas nešto kritikuje, a? Šalno strano, bit će dobra košarka. Zaista, ja se nadam da će biti dobra košarka. Olimpijakos je strahovito startovao sezonu, sve to je nadoknadio Panathinaikos, sad se nalazi ispred njih, veliki broj povreda, izostanak Milutinova dugo vremena, pa onda jedna za drugom neke povrede, ovo kapa sada Petrušev nema. Ali Petruševu se otvori i Petrušev igra se bolje. I dobro je, to je dobra stvar. I eto je, to tako se koristi i taj neki moment. Nikom nije drago kad ti se neko povredi, ali prosto pokažeš da li si dostojna zamena. Vidjet ćemo kako će to izgledati. Olimpijakos su mnogo važnija utakmica nego Panathinaikosu. Iz prostog razloga što je, ne ovo kažem, mnogo važnija, Panathinaikos možda obezbedi 4, ali Olimpijakos ovim definiše neke svoje stvari. Biće pakleno, dvorana mira i prijateljstva sigurno u jednoj boji, kako to uvek izgleda i u Aki. Tako da,
vrlo interesantna utakmica koja otvara, koje kolo, 20? 29. 29. A koji će tu biti iz naše neke perspektive najinteresantni duel? Igrački? Lesor Petrušev. Petrušev, da. Lesor, da. Ponovo su jedan i ponovo drugo. Energija kakva je i ovde bila u Durani, dakle ako neko može da se poredi sa Arenom i sa Pionirom. Da, to je sigurno dobro. To su dole navijači Panathinaikos i Olympiakos. Sigurno dobar meč u istom tom da terminu igri u Fenerbahče i Valencija. Valencija se sada prenosio protiv Obradoira, to je jedna, da kažem, od loših španskih ekipa. Valencija deluje dobro, ja se nadam da će izgubiti zbog Partizana, iako naravno pratim i volim Jovića koji dobije neki udarac, ali kaže da je sve okej. Okay. Svakako je Fenerbahče favorit u ovom meču. Fenerbahče koji u posljednje vreme igra sve bolje i bolje, koji je svoj kup. Čini se da su nekako sve stvari legle na svoje mesto od odlaska Jaskivičiusa, to je na račun nekih igrača poput Madara, ali deluju dobro. Da li naravno Valencija možda iznenadi? Može, ali ovde vidim pobedu Fenerbahče. Kuzma, ti? Pošto ovo za Madar? Pa pomenuo sam jedno 7 puta podcast. Pa da, da li si, mislim, da li si pratio o... Pa nešto, je li imalo nešto konkretno? Kao, samo ovio hoće, kao potencijalni disk kluba. Tako? Pa da, da. To je ono kada, znaš, kada se sve desi nekako naopako i zaista ne proceniš ni gde si, ni šta ti se sprema, ni koliki imaš mogućnosti. I onda, naravno, želim dečku da mu se nešto dešava loše u karijeri, ali zamisli, zainteresovan je Hapoel Jerusalim, tako? Kao glavni zainteresovani, to je korak, ozbiljan korak unazad, gde bi on možda imao veću minutažu, ali sa ovakvom reputacijom, koja nije dobra, zaista može da bude da je napravio loš potez. Kako bilo, ja se ključio... Ja, mišli da nema, ovo je sad da kažem onako šok neki, ali mišli da ne bi bili zainteresovani neki drugi klubovi. Ja mišlim da on nije pružio ništa da bi neko bio pretrano zainteresovan od ozbiljnijih klubova. Iskreno, meni je on u Partizanu bio kao igrač koji će uspeti, ako bude slušao šta treba da radi, da napreduje, a ne da ono što je on zamišljao kao igru. A slaš ovo što sam rekao, da čim, kad je na onakav način otišao iz Partizana, to je odmah crvena lampica tako je, za tako noge. Je, neko, tako i onda u Fenerbahču možeš da se pokažeš, nisi pokazao. Da, nisi sad telefoni kako nešto ide, kakav je, znaš. Tako da, ne želim naravno to da se dešava, ali nisam bio impresioniran njegovom sezonom i moguće da bi ova drugačije izgledala, ali šta je tu je. U svakom slučaju, Fener se traži, a Sekivičius želi da dođe do što boljeg plasmana. Vidjet ćemo, potencijalno naravno sve sad utakmice vrlo uzbudljive, ali ajde da vidimo koliko su spremni u ovom delu sezone. Dolazimo do meča koji će odigrati ko, Kuzma? Ajde da te čujem. No te znam. Zvezdi Makabi. Zvezdi u Euroligi gostuje tim iz Pionira. Da. U Areni. Prvi meč između Makabi i Zvezde u praznom Pioniru je bio jedan od boljih duela ove sezone. Generalno, jedan od boljih partija Zvezde u ovoj godini. Makabi, naravno, sa tom energijom da se bore za play-off, ali da nije ovo ono što su očekivali, da i dalje se tu razmatra da li će se vratiti tamo, kad će se vratiti. Vidim da su neki Amerikanci u ekipi postali onako malo, da kažem, na momenti nezainteresovani. To se sigurno ne dopada treneru Odedu Katašu, ali Crna Zvezda, Kuzma, pre svega očekuje da bude dobra publika, dobra atmosfera, odnosno dosta publike i da Zvezda jednostavno sada, koliko god izgledalo da možda pobjede ne znači i tekako znači. Svaka pobjede u Euroligi, posebno protiv ovakvih imena, nije isto da li će na kraju imati 14, 12 ili 16 pobjeda. Sve to, da kažem, negde ima težinu. Jako su mnogi razočarani. Apsolutno ima težinu. Vidi, nije da nešto sad kao sad slutim, nego jednostavno može da se desi da neko od sledeće sezone ne igra u Euroligi, pa će pateti za utakmicama koje su ovo kalibre, ali tako? Dakle, ovo je neki vrh košarke koji može, mora da pružiš sve od sebe, moraš da probaš da pobediš. Ne verujem da neko izađe na parket sa željom da ne pobedi, ali to mora da se pokaže. U posljednje dve utakmice protivnici Zvezdine imaju veću želju i veću energiju. Ništa i manje ili više ne gori. Čak mislim da Bayern nije bio u nekoj boljoj situaciji mnogo u odnosu na Zvezdu da bi izašao sa većom željom. Tako da, ajde imamo drugačije izdanje, u 7 sati je utakmica. Ja bih volio da dođe mnogo navijača, ja bih volio da naprave spektakl, ja bih volio da vidimo izdanje Zvezdinih igrača, baš kako je bilo u Pioniru, i sam si rekao, jedna od boljih utakmica ove sezoni, uz one dve protiv Fenera sigurno. Tako da,
Ne znam kom će sastavu Zvezda igrati, da li će se priključiti neko od povređenih igrača, ali bilo bi to zgodno. Jedino što ne bih volao, vidim Tompkinsa na prvoj utakmici u Euroligi. Mislim da postoji mnogo jednostavniji način kroz ABA ligu da se uvede. Nemo lagano, ističe i drugi ugovor. Da, ističe drugi mesec. Zvezda igra protiv Makabija u četvrtak u 19 časova, Kuzma će biti u dvorani i posle toga će isprati malo i Partizan i onda ćemo svi ovde raditi od zajedno od 11 časova. Kratko samo meču između Albe i Monaka, zato što je on sledeći po terminu u 20 časova. Uvijek je lepo kada Saša Obradović se vrati u Berlin, tako da mislim da za njega to uvijek ima poseban značaj, s obzirom na to šta je tamo ostavio i kao igrač i kao trener, pre svega kao igrač. Monako, naravno, veliki favorit, Alba može svako da iznenadi, vidjet ćemo da li će to biti jedna od takvih utakmica kao što su odigli protiv Zvezde, pun gas ili kao što su pobedili Barcelona. Da, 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 tu može dakle, da bude, ništa, tako tu ne može tu da može da bude da su ozbiljna bomba, tako je. Ali su ovi veliki favoriti. Jeste. Vidjet ćemo kako će igrati James sada kada je onako dobio ono što je hteo, da bude u centru pažnje, da li će ga to motivisati da nastavi u tom ritmu i da samo kažem da će Nando De Colo uskoro za jedno, dve, tri utakmice verovatno da prestigne Vasilisa Spanulisa. Ja bih volao da se to isprati ne sa istom pompom, ali da se onako prilično obeleži. Tako da očekujemo negde u 32. kolu da De Colo pređe Vasilisa na toj listi i da postane drugi za James. Barcelona Partizan od 20:30, dakle u četvrtak 29. kolo, za Partizan jako bitna utakmica, to je jedna od onih situacija za koje smo rekli da Partizan sada kada je propustio neke šanse i na svom terenu i protiv ekipa koje su iza njega, vadiš se protiv Barcelona tamo, da. Ali pobeda ti donosi mnogo, ne samo na tabeli, već jednostavno ti... Ma onda ti daje otvarati vrata da možeš sve od ovoga. Ti dolaze Baskonija i Real, španski time, ako si dobio Barsu tamo, tako je, što bi ovo bilo teže. Sad, loša stvar u svemu tome što se sa jednim gorkim ukusom, nije ovo pobeda kojom je Obradović zadovoljen. Sigurno. Znaš, i onda si ti stalno u tom nekom, sve čekaš neke jače utakmice sa idejom sad će ja proradi. Dešava se. Ali ne može bude pravilo, ne može ti bude recept za to. Tako da, kako očekivati sada nešto drugačije da se kolju u egalu sa Barcelonom kada je jedna utakmica, koliko god postojala rezerva kad uđeš u utakmicu i kažeš ok, ovi nisu to što, tako će možda im onako da uđe, pokazat ćemo da li imaju oni taj mentalitet da samelju Albu, s obzirom da im mislim da postoji, da je taj potencijal apsolutno imaju, ali ajde vidimo kako će oni da se ponašaju. Partizanu je potrebna dobra utakmica, Partizanu je potrebna jedna homogena ekipa, Partizanu je potrebna jedna fantastična odbrana, Partizanu je potrebno sve to što u slučaju poraza daje za nadu da to možeš da ponoviš. Jer je mnogo oscilacija za ovu godinu. Mnogo oscilacija iz utakmice u utakmicu nekih neobjašnjivih momenata. Šanse još uvek postoje, što je najvažnije, i Partizan to mora da koristi. Da li je ovo idealan moment? Naravno da nije. Zamisli sa te neke dve utakmice koje Partizan ima u rukama, gde je sada? Yes. Partizan i kako sad nonšalantno odeš u tu Barcelonu i kažeš ok, sad ćemo mi tu malo nešto da igramo, ali nije nam biti ili ne biti ovako. Taj rasplet može da bude ozbiljno zeznuta stvar u odnosu na ostale rezultate, jer sad Partizan i to gleda i ne bojim se, ali ta utakmica protiv Valencije mnogo kasno dolazi, ta će se već sve znati i daj Bože da Partizan do te utakmice bude na toj poziciji. Može da se desi glas njihov raspredio. Samo da nije bitno. Partizan mora da učini sve da ta utakmica ne bude bitna. Ne drugi rezultati, nego Partizan, aha, što znači da mora da se pobedi sve što mora da se pobedi. Da, ogromna je razlika, dakle vidim da neki malo podcenjuju taj play-in, pritom Partizan mislim da ako prođe, apsolutno može svako da iznenadi u tim varijantama na jednu utakmicu ekipe, u smislu iznenadi ekipe koje su ispred njega po skoru i kada je reč o gostovanju, ali ogromna je razlika da li Partizan na kraju možda bude 10. 9. da igra to doigravanje kakvo takvo ili da ne igra. Potpuno menja sezonu, onda ako si igra ti kažeš, eto, to mi je sad prilika da celu sezonu zaboravim i da peglam napred. Ja sam siguran da će ovo ići u dobrom pravcu. Ja sam sigurni nego ikada, iako da kažem, rezultati Partizana i igra ne unose neku sigurnost, ali ja znam kakav Željko ima motiv i kakav Željko ima koliko puta se nalazi u ovoj situaciji, da kažem da je malo potcenjen, otpisan. Tako da, zaista se nadam pobedi protiv Barcelona i nadam se da će to da otvori jedan dobar put
Partizanu do kraja. Kuzma, imamo tu specifičnu situaciju da, da zaista ako neko ima dominantnu tu centarsku liniju, ima ekipa Barcelona, dok mi govorimo o tome kako Partizanovi centri osciliraju. Imaš Veselog, imaš Hernan Gomesa koji pritom kao domaći igrač ulazi sa klupe, imaš još dosta visokih igrača koji mogu tu da pomognu. Oni zaista deluju fenomenalno. Partizan Kabokla čeka da se oporavi, Kaminski sada nije igrao i on, da kažem, hvata formu. Smiley je neko tu od koga očekuje mnogo. Meni je Smiley, da kažem, i malo pre si ti rekao, neko ko bi tu mogao da iskuči. Ako je pokazao prošle godine da može sa Tavaresom da se da, nosi. Da, možda neko ko je najviše problema donosio Tavaresu, apsolutno. Neko mora da preuzme, nije više sada, imaš problem što Naneli očigledno nije u formi, ta povreda ramena je uticala. Ovo provesti, za njega provesti oliko vremena na parketu, a sigurno ima zeleno svetlo da proba, jer ova utakmica njemu na terenu da proba da vidi gde. Zamisli dođe u utakmici sa ti očekuješ. Ja bih volio da Nanel igra u svom ritmu, ali jako je nezahvalno očekivati to od njega. Možda se nadaš da će to da proradi. Panter opet čovek koji mora bolje da vodi ekipu. Ne može sve da se svali na Aleksu i da on bude taj glavni zamajac. Posebno sad kada će njemu akcent biti na odbrani, zašto će onda Jurila provitati ili Jurić ove igrače. Dakle, ovde će se trošiti defanzivno više nego ranije. Da od njega očekuješ da ti da u napadu voliko koliko mora, da inače mora neko da preuzme, mora se pojavi neki igrač. Dobro je što je Trifa tu sad stiče neku sigurnost, koliko će on smeti i koliko će uzimati šuteva. Da. I to je pitanje. Anđušić, neko ko je mogao da bude match winner na prethodnoj utakmici, eto, nije dobio tu loptu, mnogo bi mu značila. I da je promašio, mnogo bi mu značila. Ovako, znaš, on gradi neku svoju priču kroz utakmicu, a kad dođe moment da reši, ne bude on taj, a verujem da ono što je Obradović rekao da je istina, da ne, i dovoljno što je rekao da samo napad nije zamišljen tako kao što je izgledao i već je dovoljno da znamo da je tako. Ne znam, vidjet ćemo, mnogo nezgodna utakmica u smislu što je potrebna, preko potrebna pobeda, bilo je mnogo lakše u prethodnim utakmicama nego ovo što očekuje, a s druge strane, da se razumemo, Barcelona nije nepovediva ekipa i oni su imali poraz ove godine, čak imaju da poraz od Albe, ej. Ako neko... Poraz od Albe, čak su jedne izdačili protiv neke Palasi Granade na svom trenutku. Da nije tamo drame. Sjajno nešto. Opet, drugo Grimov je novi trener i tu treba malo neko da ga, da možda će imati malo više respekta, možda malo neka zakasnila reakcija. Da, sve možda ovo je za njega novo, jeste, da vodi ekipu, jeste, i da se bori za drugo mesto u Evligi. Kako će izgledati u play-offu, ja sam sigurno da će biti manji pritisak nego Neskevičiusa, koji je godinama, da kažem, bio ispod očekivanja, jako igrala Barcelona Final Four, ali opet sa druge strane Grimau takođe protiv Željka sigurno da želi da se dokaže, sa druge strane tako Željko je neko ko... Ma uvek je inspiracija za druge trenere. Tako je, milion puta. Ono što mislim da bi moglo da bude takođe jako zanimljivo, to je taj moment Kevina Pantera. Ja ne znam koliko je zaista bilo realno to oko Barcelone, da li je to kao već bilo gotovo. Znam da su neki sajti već pisali, završeno je Panteri u Barceloni. On će imati, da kažem, poseban motiv, za Željku motiv ne treba, ali on je ipak neko ko je uzeo titulu sa Realom. Jeste to bilo pre 20 godina, više od 20 godina, ali i kod njega, da kažem, postoji nešto sigurno, kao što postoji kod Nikole Kalinić, koji uvek profesionalno ali igra protiv Partizana. Imamo i Jana Veselo, koji će želiti da se dokaže. To je taj pravi odnos prema igri. Igram protiv kluba koji toliko volim, ali ću dati sad sve od sebe i da pokažem šta i kako. Mislim da će biti problem, ako se budemo oslanjali previše na Aleksu, zato što ako će nekada biti aktivan defanzivno, to je sada. Barcelona ima zaista fantastičnu spoljnu liniju. Mislim da je kod njih napravljen jako dobar balans šta rade domaći igrači. Ja znam da ima oni koji kažu, eto, vidiš kako domaći u Partizanu, to je kao stranci. Nije tako, posebno sada kada znamo koliki utice i Aleksa i Anđušića, da ne govorimo o Smajliju, koga isto takođe čekamo. Ali tamo imate recimo Brisuelu, imate Joela Paru, imate iskusnog Gabrinesa, imate Hernan Gomez. Svako je prihvatio svoju ulogu. Hernan Gomez ulazi sa klupe. Brisuela, koji je bio i prvi player reprezentacije, ovde je drugi u najbolju ruku. Para takođe, čovjek u svoje evropsko prvenstvo, uzeo zlato sa reprezentacijom i evo ga došao u klub, dobio onako, da kažem, povremenu šansu. Tako da Partizan bi možda mogao da se ugleda na njihove igrači. Imate Brinesa, koji je jedan od najboljih šutera u Euroligi bez sumnje, koji je bio on u petorci Westbrook, Durant i Baka, on u petorci s njima. Dakle, čovjek koji ima ozbiljno i reprezentativno i NBA iskustvo i povratnik u Barcelonu. Ali mislim da Partizan mora posebno da se pazi tih
igrača poput Brisuele i Pare, zato što oni neće biti prvi na listi kada je reč o skautingu. Opet imamo tu vezu sa Toranski Veseli koja nekad deluje kao po satu, imate toliko opasnog Laprovitulu, Kalinića koji uvek tu da uradi šta treba za ekipu, do duše poslednje vreme igra nešto slabije, imao on jednu utakmicu prošle, čini mi se kada je sve promašio za tri, ali ako su mogli na ekipe da dobijaju tamo, ako je mogao Monako prilično lako da dobije Barcelonu, sigurno sam da to može i Partizan. Partizan je protiv borca, da kažem, sada pokazao da tu ima, da kažem, još neki stvari onako onih najosnovnijih na kojima treba da se radi, ali moje mišljenje da je sada došlo vreme da neko iskoči. Taj neko bi mogao da bude Panter, Lede je standardno dobar. Od Anđušića očekujemo mnogo, ako se ne varam, on je prošle godine tamo, kad je Partizan imao jednu krizu još uvijek na startu sezone, ako se ne varam, on protiv Real ili Barca odigrao jako dobro, bio najbolji igrač. Redko kada je Anđušić u posljednje dve godine bio najbolji igrač Partizana. Tako da eto, vidjet ćemo i kod njega kakva je situacija. U svakom slučaju, jako bitan meč, nije kraj sveta ako Partizan izgubi, ali onda ti dolazi Baskonija sa kojom se direktno boriš i dolazi ti Real, koji je ipak najbolji klub u Evropi i zvanično i na tabeli kako god okreneš. A što Kuzma kaže, nije dobro da pred Valenciju ti uđeš u neku novu seriju poraza, pa da ti to bude biti ili ne biti, a da čak i ako dobiš nije gotovo, bit će mnogo lakše i ležernije ako protiv Valencije i Albe ta dva posljednja kola Partizan već ima neku računicu da od ovoga ne tako zavisi. Je, tako je. Posebno kada znamo da dolazi Olympiakos. Dakle, pazite ko je to četvorka protiv koje Partizan igra. Sada Barcelona, Baskonija, Real Olympiakos. Najteži deo sezone za Partizan i najbitniji. Na sve to oči su uprte i u druge rezultate. Dakle, mi se malo šalimo, pričamo ko bi mogao pobedi i tu će, i daj Bože da sve ide na ruku, da tako bude. Ali svedoci smo da je bilo nekih neverovatnih rezultata. Možda je moment u sezoni kada će sve ekipe zaista voditi računa o svakoj lopti, pa će se malo više posvetiti, jer ovo sad zaista određuje ko je ko na kraju tabele, ali pogledi su uprti i u druge utakmice. Da, ušli smo u treći sat meča, nadamo se dakle da treći sat meča i treći sat utakmice. Svakako, još da kažem da Baskonija i Armani igraju u četvrtak. Ovi ostali mečevi igraju su petak, o tom ćemo pričati u četvrtak. Dakle, u petak ne radimo, u petak ne radimo, nema potrebe, Partizan i Zvezda igraju u četvrtak. Možemo. Šta ćete raditi u petak? Možemo, a, da. Da, da, i molim vas, šaljite Kuzmi na Instagram što više. U petak, cijel dan u petak. Zašto ne radite, kad počinjete? Još jednom, spremite se sutra za osmo pitanje. Dakle, nastavak. Moraćemo da smislimo je pitanje. Kuzma rekao da je večeras ovo, nije. Niste. Nikola je dobio prvu nagradu. Podbacili ali ste, Nikola je prvi. Ali da nađemo, čekam, da vidimo ko će biti drugi i treći. Ja ću objaviti ko je dobio večeras, a vi koji ste računali znaćete da vas ima nekih 10-15 ljudi koji imaju isti broj odgovora. Luka će smisliti pitanje, pravimo sličicu i sutra u 8 časova ponovo izlazi. Luka neće smisliti sva pitanja, da se razumije. Jeste, da se razumije. Pa se podrazumeva sad da će ono smisliti sutra. Otkrili smo tajnu. Da samo ne zaboravim što se tiče Partizana, da je Tristan Vukčić neko koji igra u Realu, kratko, možda i on dobije neku šansu i možda nas ono ako iznenadi. Posebno ako uzmemo u obzir da je ove godine, čini mi se, igrao dobro u mečima protiv španskih timova, sećamo se Reala tamo. Sećamo se, u onom porazu duše, sećamo se Baskonije, on je njegov praktično prvi meč koji je dao, ne znam koliko, 8 poena u odmah polasku igru. Možda mu odgovaraju španski timovi, vidjet ćemo. Kuzma, ajde. Da li je vreme za nagrade ili je vreme za neku drugu zezanciju? Imamo i fantaz, imamo ili, ajde pređemo na nagrade odmah, ili imaš ti već nešto spremno za brijač ili cepam ja? Ajmo za večeru. Za večeru u Hananu? Da. Je li isto šaljeno luka@kuzmeđima.com? Isto sve. Šaljete da ste dobili, mi prosleđujemo dalje. Isto sve, mi pošaljemo ime i broj telefona. Dakle, i vi večera samo u restoranu Hanan. Jest. I sada obratite pažnju. Dakle, svi, ovo je da kažem nešto novo što smo ubacili i Kuzme ima pitanje. Imam pitanje, samo da vidim koje godine. 91. godine. 91. godine nastao jedan čuveni hit, jedna balada. Momci tako sede i sviraju. Vi treba kažete ime grupe, a mi kažemo da se pesma zove More Than Words. Ko je to izveo? More Than Words.
Možemo mi jednog dana to da uradimo. Da, dobri su sa nalakiranim noktima, ali dobri su. Eto, pa ko bude prvi, ide u Hanan za dvoje. Da. I preporučujem... Extreme, Ricardo Kaká. Ricardo Kaká. Ricardo Kaká je... Ricardo, preporučujem zakusku za dvoje. Pa ti vidi. Ricardo, šalješ odmah nam... Odmah počneš da pevaš. Tako, Andi, ti ako nešto mi ovde promakne ili, ne znam, live chat, top chat, vrki, mrki, prki, hoćeš ti Kuzma i drugi za Han ili ćemo sada free bet? Sada i nešto drugo. Idemo nešto drugo. Free bet, ljudi, isti ljudi dobiju free bet, tako da moramo da idemo na neku vrstu pogađanja. Dakle, ne zamerite, ali stvarno, ono, uglavnom, isti ljudi dobiju free bet, isti ljudi bi dobili brijače da vas ne molimo da više ako ste dobili brijače ne učestvujete. Dakle, svi koji su dobili brijače, danas ne učestvuju. A pitanje za prvi free bet je sledeće. Koji meč Evrokupa prenosim u sredu? Da mora da se ide na pogađanje. Šta si pitao? Koji meč Evrokupa prenosim u sredu? Trki, mrki ili prki je prvi odgovor. Paris, London nije, Juventus, Paris nije, Beşiktaş, Hapoel nije, Hapoel, Beşiktaş nije. Šljonsa, Cedevita, neko zeza, Cluj, Lyon. Pa Jovane, ne možemo da ti priznamo zašto si stavio Cluj, Lyon. Već ćemo da stavimo Leo Armando da je Cluj, London. Ali ajde, nek se pošaljite obojice. Jovan V i Leo Armando, ovaj je prvi, ali je malo promašio, ali Jovan V nek pošalje free bet i Leo Armando nek pošalje free bet. Hoćemo na novi free bet odmah? Imamo na zeleni brijač. Kuzme ima pitanje za zeleni brijač. 94. godine. Možda tako nešto otprilike. Koji film povezuje Johnny Deppa i Gorana Bregovića? Uje... A nosi ime i po jednoj savezne državi u Americi. Tako je. Severna Dakota. Šta kažu? Sa samog početka karijere i jednog i drugog glumački je Johnny Deppa. Promašao si da 93. nije 94. 93. Pa znao sam. Marko Đuričić je dobio zeleni brijač. Marko Đuričić je dobio brijač. Je dobio 7 brijača već. Stvarno? Ne znam, ali mislim da im je poznato ime. Marko Đuričić, ako si dobio brijač, može slikati. Za svaki slučaj, da. Petar Kostić, Mujuthaz Šegrt. Šta ćemo? Ćemo da vam Marku, pa ako nas izvezno da ga banujemo za svakdan. Sad ćemo da imamo. Evo, imamo ovde sve dobitnike. Ne, ali kuci da Marko Đurčić, pa da imam. Pa šaljem preko poruke, nego da kucam ništa. Ne, ali ako u mailu pritisneš ono... Ali nije preko maila, šaljem poruku. Nije preko maila. Marko, pomozi nam, reci nam ti da li si dobio. Koji prazan hod podcasta. Gledamo da li je Marko Đurišić dobio Marko brijač. Marko Đurišić možda i nije dobio. Marko, izvinjamo ti se. Dobio si koji brijač? Zeleni. Zeleni, a plavi brijač, a? Šta? Marko Đurišić. Đurišić. Kako ti znaš, Gandija? Doktor Agronstina Neta, taj. Marko. Da. Đurišić, ne Đurišić. Đuričić. Đurišić, dobio. Dobio? Mm-hmm. Marko, kako tako uradio? Još Gandija na tvojoj strani kaže da nisi. Nije u mailu, nije u mailu. Petar Kostić je dobio. Kako je moguće da zamolimo ljudi da zabriječ da se ne... I ljudi opet. Šta nam radite? Šta sad re? Ništa, idemo dalje. Mujuthaz Šegrt. Petar Kostić i Mujuthaz Šegrt, ako nisu dobili, nek šalju da su dobili zeleni brijač. Ako do sad nisu dobili brijač. E sad... Ajde. Idemo na još jedan, ja ću za drugi Hanan, možeš? Ajde, možeš, naravno. Samo ćeš sad ili posle? Odim sad. Dakle, za drugi Hanan, Svetogorska, u Svetogorskoj ulici, libanski restoran Hanan, pitanje je sledeće. Kada smo bili tokom svetskog prvenstva u košaci na Filipinima, tada sam rekao da moj teča, Paruk Husin, je bio guverner tamo, niko mi nije verovao, pa je došao čovjek moj burazer i to se potvrdio. Dakle, njegova ćerka, moja sestra, se zove kako? I ko odgovori, dobija večeru u Hananu. A, u živote, lutac. Da, da, pa mora da se zaradi. A u jednom trenutku ću da, naravno, vrlo je povezivo. Ajde. Pa i sad kad krene da izlazi, kako mi se zove sestra? Marina, Ana, Milica, Milena, Ivana, ne, moram odmah da vas prekinem. Petar Kostić je blizu, ali ona se zove isto
kao što se zove ovaj restoran. Ko prvi odgovori, dobija... Čubura. Dobija večeru u Hananu. Sad će ovi sa brzim internetom da odreaguje. Pa izašao je Hana, je li tako? Da. Pa da, ali zove se Hanan. Sestra mi se zove Hanan. Izlazi Hamam je. Gandhi, molim te reci ko je prvi odgovorio. Još niko nije odgovorio Hanan. Hanan je restoran, je li tako? Kuzma. Hanan. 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 Evo ga Mujuthas. Mujuthas opet? Pa Mujuthas je već odgovorio Hana. Ajde, daćemo, daćemo, pošto je... Kome da damo, pičko? Mujuthas Šegrt. Je li on odgovorio Gandhi prvi? Hanan. Da. Mujuthas Šegrt je odgovorio tačno Hanan sa 2N. Dakle, moja sestra koju smo zvali Ana. Zovemo i dalje. Veliki pozdrav za Hanan Husin Spaselski, moju sestru koju nisam vidio dugo, tako da eto, promocija naša ima nas svuda po svetu. Kuzma, šta još imamo? Imamo jedan free bet, je tako? Smo dva free beta ispucali, Gandhi, jedan. Jedan free bet, a? Idemo na plavi brijač. Kako bi ispucali dva brijača, što priča? Nisam, Hana ni brijač. A, idemo na plavi brijač. Idemo na plavi brijač. Na plavi brijač, kako se zove prvi kafić u Beogradu opisan u pesmi Električnog orgazma? Šta kažu, Gandhi? Ne kažu. Ne kažu ništa? A, još nema odgovor. Vi nama dođete brijač. Možda je puko stream, a? Možda je to. Nije radi. Radi samo ne znao. Zlatni papagaj. Yes. Mihajlo Čekanović ili Cekanović je dobio brijač. Mihajlo nije dobio, tako? Kuzma? Ko? Mihajlo nije, Čekanović nije dobio. Nije. Mihajlo šalješ... kao znam, ABC znaš. Mihajlo šalješ na lukajkuzme.gmail.com da si dobio brijač. Vi koji ste dobili večere, takođe šaljete da ste dobili večere. Mi prosleđujemo dalje. I imamo, ja mislim da imamo dva freebete, tako? Da. Koji meč prenosim Euroligi u četvrtak? Mora da se pogađa, šta i... da vam kažem. I zašto? I zašto? I dodatak, kako mi se zove burazer od strica? Ovaj? On obrnuto, on je anagram, anagram od Hana. Ali morate staviti tim, pa brat, pa tim. Baskonija Milano je tačno odgovor i odgovorio je Lukardi. Lukardi šalješ, već znaš da šalješ free bet, tako da to je to. I za kraj, posljednji free bet će biti sledeći. Mi smo bili u Čačku i Čačak je pobedio, Čačak 94 je pobedio ekipu Zdravlje Ubedljivo. Ko je bio najefikasniji igrač u pobedničkom timu na tom meču? I to će biti posljednji free bet za danas. Mora da se prati. Kad smo već tu, reći nam Gandhi, ali nismo. Miloš Stanković je dobio free bet, Lakić je bio najefikasniji, dao 18 poena. Miloš Stanković. Kuzmi, izvoli. E, ovaj, kad smo sad pričali o Barceloni, nismo prošli petak spomenuli izjavu Nikole Kalinića. I naravno, negde mi je i drago što je to rekao, nije naišlo na veliki odjek. Mislim da je James Nunnally nešto prokomentarisao u odbranu Kaline. Niko drugi više od toga. Pritom Kalinić je visoko nešto tamo pozicionirao, neki predsednik, podpredsednik onog sindikata igrača. Jeste, da, njegova reč ima malo veću težinu. I težim. Mislim da dolazimo da, do tog momenta da gledamo neke stvari koje se dešavaju ne samo u evropskoj košarci, nego u NBA ligi i neke odluke koje su stvarno u suprotnosti sa košarkom kao takvom. I ako je ovo izrečeno, apsolutno je neprihvatljivo iz prostog razloga što to jednostavno ne može da se desi. Može da misli, može da radi šta god hoće, može stvarno da mu dune pet faulova, ali ne možemo da mu kaže da ako ne prestane da priča da će on da mu ne svira faulove. Dakle, nešto što uzima maha i deluje mi da ćemo, kao i sve ovo što se menja u košarci, da ćemo teško da vratimo na onaj prethodni, ako neko nešto neko ne resetuje i malo se povede računa o nekoj odgovornosti, jer
Razumem da je nekad, ne nekad, razumem da je posao sudije stresan, zaista mislim da nije lako, znam da nekad izleti ono fr, a nisi mislio da uneš i to se dešava, znam da nekad pogreši u odluci pa ne mogu da je vrate jer bi to bio tek cirkus, ali i ovi ljudi prolaze ozbiljan pakao dok treniraju i mnogo ulažu napora da bi ti neko rekao da to što ti radiš najbolje što možeš, nećeš da dobiješ faul zato što ti se ne sviđa šta ti je dobacio. Čak ako su u pitanju neke reči koje ne mogu da se prenebregnu i jednostavno te pogode, imaš onaj potez 1-2, pokažeš mu slučionicu i on neko objasni pošle zašto je isključen, ako je to nešto što ćeš ti u tvom izveštaju napisati kao izuzetno uvredljivo i protiv igre. Ovako, ne mogu da kažem da mi prija to da čujem, a naravno što ne mislim da to treba na nekom nivou Euroligi. Neka tamo Š liga, neke zemlje, negde, ajde, može to da se dešava, ali ovo... Vidim da se niko nije od sudija nije oglasio, nisam ni pročitao nikakve da demante, nikakav komentar. Da prenosi, a volao bi da čujem šta kažu sudije po tom pitanju. Sledi jako bitna pitanju. Moja izjava, načuljite uši i vi koji spavate, ne znam šta. Pritom, međuvremeno je stigla informacija da je Šengun izbjegao tešku povredu. Rocket Star diagnosed with severely sprained ankle and bone bruise on knee, tako da to u prevodu znači da je... Znači nije pokidano ništa, što je neverovatno u onakvom padu. I... Ja sam čuo da će biti ovaj magnetna rezonanca, neće biti danas, ali evo već su to naravno sredili, tako da želimo mu naravno da se oporavi, kad vidite jednog mladog momka koji tako lepo gradi svoju karijeru, a da doživi onakvu poredu kogod da prati košarku, sigurno sam da mu nije lako. Što se tiče sudija, ovo je sada ekskluziva. Pogledaj si tamo, mislim neko došao čoveč. Šta? Pogledaj si tamo. Da, volim ja da gledam tamo u pravcu ovog dela salona nameštaja, naš nameštaj. Elem, ja sam u Gajdubri vodio jedan jako dobar razgovor sa sudijom Peceljem i ja zaista sudije nevjerojatno poštujem, zato što znam koliko imaju težak posao i znam kako je to suditi ovde. Ali na nivou Euroligi mislim da to dobija jednu potpuno drugu dimenziju, kao što i u NBA ligi onako počinju već da onako... glume jedan klan oko kojeg se sve vrti, a ne bi trebalo da se ništa vrti oko sudija, nego da oni rade svoj dobar posao. I ono što uvek volimo da kažemo, da sudije budu neprimećene. Često sam uhvatio sebe da u svojim prenosima upadnem u vatru zato što su sudijske greške zaista velike, što mi nije problem, sve i grešimo. Ja večera, šta sam rekao, jedno 15 lapsusa sam imao. Ali kada sudije rade ovakve stvari koje su u poslednje vreme, da kažem, simptomatične, kao ova sa Lothar Moserom, smemo da kažemo ime ili tako koje su... Da, njemu se obratio tako. Robert Lothar Moser, zaista verujem Kaliniću, Kalinić nije neko koji tako lupi nešto pa ostane živ, ne, mislim da apsolutno je, nije bilo kakva osvetnička pa da je on nešto preuveličao, nego da je jednostavno iznao svoj problem koji ima javno. Znaš onaj moment kad kaže, ali ja ću ovo reći? Tako je. Mislim, da, pa nagovestio je da, i on kaže... Opa. Opa. Šta se desilo, Gani? Pustio sa strane da nešto provera. Gani nešto provera, ne zamerite mu. Dakle, to nije prva stvar koja se dešava sa sudijama ove sezone na bilo kom nivou. Imamo situaciju u ABA ligi za koju je Kuzma bio potpuno pravo i desilo se u praksi gde je Partizan, da li je to greška ili ne, rekao kako ne žele da im sude sudije domaći, pa Kuzma rekao sad oni mogu da se utale ovi sledeći da sude. Partizan je imao, zaista videlo se suđenje, e sad nećete da vam sudite vaši, e mi ćemo da se sa njima ovaj, solidarišemo i evo da vidiš kako to izgleda. To je bilo toliko očigledno, ne sjećam se koje je to bilo gostovanje odmah pored, posle toga, ali je bilo, ili bilo potice da vidite ovde, ali je baš bilo onako, baš su slali poruku, ne toliko lošim suđenjem, nego su slali poruku, aha, mi smo zajednica, mi smo ovo, mi smo ono. Onda imate još nekoliko, da kažem, jako, jako bitnih momenta sa sudijama u posljednje vreme, gde oni stavljaju onako akcenat na sebe i gde sebe guraju u prvi plan. Dakle, ovo da je neko tako izgovori igraču je, rekao bih, nedopustivo. Pa onda imate i ove naše sudije koji su se pukli skupa. Dakle, sudije su vest i čak kada ne sude, a kada su na terenu, prave probleme koji utiču na utakmice. I zbog toga ja sam odlučio nešto... Čekaj, da čujemo. Je, da, da. Ekskluziva, stvarno. Odlučio sam da uradim nešto za što mislim da će mi, da će biti zahvalni kod mene na poslu, zato što mislim da to u startu je trebalo tako da bude. Ja više neću posvećivati svoje vreme u svojim prenosima sudijama, niti ću izgovarati njihova imena, zato što iz respekta prema njima i iz respekta pre svega prema košarci, ali sebe sam uhvatio 100 puta da onako pominjem sudije, evo, vidite, ne vidite, nego
to i to radi taj i taj sudija, evo sad ide ovaj sa ovim da pogleda snimak. Ne, da pustimo mi sudije da rade svoj posao, mi komentatori ćemo da radimo svoj posao, ali mislim da bi trebalo da bude, da budu igrači i koše kad budu u prvom planu, a mi ostali koji smo tu, da kažem, svi zajedno, da kažem nešto potpuno sporedno, da svako ima svoj. Osim kad mi dođemo na utakmicu, onda tako, mi da budemo mi smo, u prvom planu. Mi smo inače u prvom planu uvek, ali zaista sam mnogo svoj, mnogo veliki deo svoje komentatorske karijere proveo nervirajući se u prenosima i potencirajući neke njihove greške i potencirajući njih što mislim da nekima imponuje, aha, sad sam ja u prvom planu, pa oni onako kad stanu, pa su ozvučeni, pa malo ih hodić, ide ovako, pa ovo što kaže, nekada to i u gestikulacijama njihovima se vidi kao, znaš, neću da pričam sa tom, kao gotova kao priča. Pa ko si bre ti bre da mi kažeš da je gotova priča? Sad ću pričam ovde 15 da podcasta, da priča, pa malo... ali u prenosima neću. Tako da mislim da smo ih mnogo uzdigli. Mnogo smo ih svi uzdigli. Kada prave greške, pričamo naravno o njima, ali mislim da su oni trenutno mnogo zaštićeni. Zaista sada pravim razliku među ovih naših jadnih sudija koji imaju te, da kažem, takse koje imaju za suđenje, a jadne njihove mame koliko ih psuju. U Euroligi su oni postala neka elita kome ne smiješ da se obratiš. Verovatno to ima veze i sa novcem koji dobio, ali evo, mi imamo sada naš primjer Ilije Biloševića koji je neko ko zaista pokušava da reši probleme ako ima sa trenerom, pa kaže čekaj da ti kažem, stani. Postoji ljudska strana, postoji profesionalna strana. A ovako da dolazi, ja vam kažem, zaista nemam ništa, bilo ranije kao Luka Neolijane Pantre, pa su onda kada su videli šta radi, svi kao bio si u pravu. Ali njihov hod, pa stav, pa ovako, pa pogled, pa kao rukica. Čekaj bre malo. Vidi, gde god ovaj se nađe sistem u kojem si nezamenljiv, to se dešava. Jeste? I to je potpuno normalno. I ti si često pričao o tome da tamo ne postoji sistem prema kojem će kao u ligi, nekoj tako ligi, ne u ligi. Troje ide po ocenama, po ovome. Ne možeš da menjaš mali tako broj sudija, ne radi se na tome da bude... Ne mogu, nije tako lako da uđu u taj sistem, neko hoće, neko neće, neko ostaje privržen ovima, neko onima, ali je zaista mali priliv sudija. I onda imamo situaciju da u ovoj godini gledamo pojedine utakmice gde dođe treći sudija i dune koliko ti i ja. Dakle, ni jednom se ne oglasi, ni po kom pitanju, nije to kvalitetno odrađeno, tako da mislim da je bilo mnogo prostora da Euroliga se pozabavi time, da li imaju mogućnost, da li nemaju. Vidjet ćemo sad i najavu FIBA NBA, šta oni donose i šta će oni uneti kao pometnju kada budu zviznuli na sto to nešto što imaju u planu, a ne sumnjam da imaju nešto, da li je pametno vidjet ćemo, da li je neka mudrost ili je samo ajde kontra. Nadam se da smo završili s kontrama i kroz ove prozore, makar smo dobili mogućnost da u reprezentacijama nastupaju što bolji igrači, tako da vidjet ćemo šta nas čeka, ali da ima propusta, ima ih mnogo. I mislim da preterano pričamo o nekim stvarima o kojima zaista prošle godine u ovo vreme, mi možemo pogledamo i naše podcaste, nismo toliko pričali prethodnih sezona. Da, ima mnogo, da kažem, predivan razgovor sam vodio sa tim sudijom Peceljem koji nas je primio kada smo bili ovamo u Vojvodini, ali ranije poznavao sam sudije, čuo sam neke nevjerovatne priče, i kada sebe uzdižu i kada kažu ja kad odsudim pa jedva čekam pa napravim malu pauzu da čeka dvorana šta odsudim, a znam da će za domaći da bude pa pokažem, a da ne govorim kako sam priče čuo koje nisu 100% proverene, ali recimo tim Fibinim sudijama koje su na svetskom prvenstvu imale priliku da iz nekih potpuno antikošarkaških zemalja dođu i da sviraju najvećim NBA zvezdama trenutno poput Luke Dončića, poput Shai Gilgeous-Alexandra, govorimo o superstarovima, pa su neki od njih bili u fazonu, je sad će oni da vide, ovo je mojih 5 minuta, neće on imati povlašćeni položaj, nego ću ja i njega posebno pratim. To su neke, da kažem, inside priče koje ne mogu da tvrdim da jesu, ali ništa dobro ne stiže od sudija. Dakle, ništa dobro ne stiže od sudija. Mi smo recimo sada bili u Čačku i videli jako dobro suđenje. Ja sam Kuzmu pitao, pa ovo je dobar odnos prema igri. Ne samo što su odluke bile dobre, pa je tu bila i supruga, ali tako? Smiljanićeva, da. Tako, ma, čista desetka. Doduše, šesta utakmica je bila takva da se išlo 30 razlika. I treneri, posebno treneri, oni onako po inerciji se žale na neke stvari na koje ne treba se žaliti, zašto su bile očigledne. Dakle, to jeste trenerski, potpuno. Znači, nervozan si, pa stalno nešto tražiš, neko hoće neki pritisak.
ali što se tiče ovog suđenja, može da se desi, iako smo navikli na suprotno, da sudije ne utiču na utakmicu uopšte, nego da rade svoj posao i da ih ne primetiš. Mi smo primetili zato što je Kuzma prepoznao, ovo ostalo je, da kažem, bilo više nego korektno. Ljudi, ajde mi da iščitamo fantasy, pa da onda idemo na ili-ili. Ajde. Se slažete. Kuzma je spreman za fantasy. Da, znači ja kao da iščitam. Ajde, ispusti telefon. Evo te. Marko pitao je za Breaking Bad, nisam gledao, nemam vremena, bit će prilike možda, i kaže Marko, da li biste mogli da istipujete predstojeći kolo Evrolige, već smo otprilike istipovali, tako da Marko, nećemo se vraćati na ovo kolo, već ćemo u četvrtak pričati o utakmicama Zvezde i Partizana i ostalim utakmicama koje su odigrane to veče i najavit ćemo tih nekoliko preostalih meča koji se igraju u petak. Gandhi. Samo, šta se šalje za restoran? Nama na mailu. Ime i prezime, ime i prezime i broj telefona. Da su dobili broj telefona koji mi prosleđujemo dalje. Da. A mi ćemo, Gandija, krenemo u Euroligu, a? Može. Top 8 u 28. kolu. Ostojina... Šta je Ostojina? Kobila? Pa moguće. Je li ima Kobila i... Ostojina Kobi i Tartački. Da, jeste, jeste. To je ovo što je pobjegla. Movi prep. Ostojina Kobila 233 bodova, Movi Prep 2 boda manje, Coach 0, Volume 0.2, 221, Omladinski 219, Štimara 216, Fantasy 211, Ladidi na 7. mestu sa 209 i Žele Obradović 209 na 8. mestu, 388 sa 160 bodova Luka i Kuzma. Ovim bodovima od 221 bod, Coach 0.2 je prvi na ukupnoj tabeli. Haubice na drugom, Revolveraši treći, 3 za 3 četvrti, Showtime ispod njih, MPV 1.01, šesti, Movi Prep sedmi. E, Movi Prep se u šunju s ovih 231 bod izgleda. Nisam ih video, ne pamtim ih od prošle nedelje, ali deluju da jeste. I KK Hesoyama. U jednom momentu su bili treći, četvrti, a evo sad su na osmom mestu, 199. Luka i Kuzma. Idemo na NBA ligu. Top 8 u 46. kolu. Jorglovanje. Jadan ovaj klub. Vukil, kad se vojska šta god. KK Ribnik. Luka i Kuzma šesti. Opa, vidi ovo, šesti je. Da, da. Džabe studirate na 7. mestu i AMD na 8. Sve to u nekih 39 bodova razlike od prvog mesta. Da bi u ukupnom plasmanu Jadan ovaj klub bio prvi sa 10.000. E sad mi nešto nije jasno, piše 200.256, moguće da je greška, zato što Jorglovan i AMD po ovome imaju više, pa čak i Četnik, tako da verujem da je neka greška došla u pisanju. Što je rekao u Balkanskom špionu Ilija Čurića, nije ti jasno? A nije, da. Proverit ćemo, mislim da je samo permutovao nešto Marko. Kilija na petom mestu, kad se vojska sprema šesti, Vukel sedmi i Penny Hardaway na osmom mestu, odmah iza njega 70, koliko je ovo? 53, 70 bodova ispod na devetom mestu ti i ja, što je odlično. Ti i ja, moramo. Imamo dalje? Ima dalje? Još nešto? Nema više, to je to. Nema više. Nema više fantazije. Moje Daniele. Evo, mi ćemo sad da odgovorimo ili-ili i onda ćemo da završamo, već 2,5 sata smo sa vama. Znam da je postalo, da kažem, i malo drugačije nego kada Zvezda i Partizan su onako, da kažem, harali Euroligom, nikad nisu harali, ali uglavnom tokom ove sezone bilo, evo sad će, pa će biti. Partizan i dalje ima šanse, ja i dalje verujem, kad biste vi porali u što ja verujem, ali činjenica da smo se dosta razočarali i jedni i drugi, ali nadam se da će to da krene na bolje. Tako da razumem vas, vidim da ima oni koji negoduju kada čitamo fantasy, pa kao ovo je dosadno, ljudi, moramo da ispoštujemo ljude koji su sa nama od početka, to su ipak ekipe koje se stvaraju, dakle nekome to znači, kao što kada kažete pa što pričate o Čačku i o Gajdobri toliko, mislim da ne pričamo dovoljno generalno o KLS-u i o našoj košarci, a kada tako negde odemo, puni smo utisaka, pa jednostavno želimo u najboljoj nameri da vam prenesemo kako je to izgledalo. Ako niste gledali blogove, odgledajte ih na našem kanalu i vidjet ćete koliko je to bilo, da kažem, dobrih vibracija. Vreme za ili-ili i vreme za pitanja sa kojima ćemo lagano i da završamo. Kuzma, Mel Gibson ili Tom Cruise? Obojica onako, da kažem, prilično sa karijerama koje su odlične, ali onako van terena, odnosno van ove kamere, jedan i drugi malo u prvom planu. Tom Cruise zbog te Scientologije, Mel Gibson zbog nekih drugih stvari. Pratim ih uglavnom kroz filmove i da. Iskreno koliko je klincima značio Tom Cruise u ovim Mission Impossible, to je nama bio Mad Max 80-ih, hej. Jeste.
Juče sam sinu poslao, negde sam našao sam da su izveli neki neverovatan skok 70-ih godina, napravili su čitavu rampu koju su izračunali po zakonima fizike, gde je u nekom filmu jedan auto obrnuo se, okrenuo se u vazduhu i dočekao se na 4 točka, što je bilo nezamislivo u tom periodu baš nešto probavati sa sve čovekom unutra, i onda pokušam da objasnim koliko je sad lakše sa onim zelenim ekranom, možeš da letiš gde god hoćeš, a tada je stvarno bilo teško to napraviti, zato nam je Mad Max i Pobesni Max i Drumski ratnik ostali onako u jednom fantastičnom sećanju kako je to izgledalo, apokaliptična budućnost, borba za vodu. Nije loše. Tako da Mel Gibson imao je strahovite filmove, strahovitu seriju filmova, ne zaboravimo Smrtonosno oružje. Težak šaban sa onom frizurom, ali da, Hrabro srce i onaj govor na kraju i suze krenu i sve se raspadaš. I posle imamo Patriotu, da kažem. Jeste, onda posle i šta žene misle, znaš, pa se obesiš. A onaj, kako se zove, znaš ko je, gde je dobar, gde ono ide pa uteruje neki dug. Glumi ovo Marija Belo. I, znaš ko glumi? Ne. Christopher Christofferson, kako vole da... Christopher Christofferson? Da. Ransom je to. Moguće. Dobar email. Kad je šofer ono, pa ide, tako, pa ide, momi, uhvati sina od Christopher Christoffersona. Sa naglaskom. Da. Ovo je mnogo dobro pitanje. Obećavamo da odgovori neće biti ovako dugi na ili, zato što ćemo trebati malo duže. Jok, neće. Idem da večam, sendvič ili nudle? Sendvič, burazir. Dajem ga onako pošteno. Šta preporučuješ čovjeku da je večera? Nudle. Sendvič ili nudle? Eto viš. Samo da bi meni udario kontakt. 10 minut samo vodu i... Herceg ili Novi, neko se zezda. Paul Newman ili Robert Redford, ovo je više za tebe. Jeste gledali Žauku? Nek dignu ruke svi koji su gledali Žauku. Bili su ozbiljni. Sad si kod kuće izgledate. Pa ovo, sad, po inerciji daš kopija. I ovo što vozi bicikl sa slušalicom, diže na autoput. Ozbiljan tandem su bili tada, inače su im fantastični film i posljednji Roberta Redforda i koji mi ostaje onako utisak i mogu da gledam kad god hoćeš je... Zamak da nije. Nije zamak. Da nije nepristojna ponuda. Nije ni nepristojna ponuda, nego jebi ga sad. Ovo kad je sam na pučini. Ma jok bre, kad je Brad Pitt bre, njegov pulen u Ci. Kako se zove film? Školova. Znaš kad je on dobio, kad je treba ide u penziju i rešava posljednji problem u filmu koji se zove... Ajde, pomažite. Braćo, pomažite. Zove se... Interstellar ili Oppenheimer, ovo nas piti u vezi ovoga, ali nije, doćemo do toga. Dobro, sad ćemo da ukucamo Robert Redford i pa ćemo da rešimo. Joj Bože, kako se zove, genijalan film, šta je sve smislio čovjek? Dakle, film se zove Spy Game. Jesi zadovoljen? Odgovor. Spy Game, tako je. Da. Idemo dalje sa ili. Šabla akrobata ili EKV? Za Kuzmu sigurno EKV, je li tako? Uš, EKV sigurno, ali zato što su i raspali pa su nastali svi ti koji su nastali iz raspada Šabla akrobat, ali taj paket aranžman je nastao pre EKV i taj novi talas i sve što se tada dešavalo, ostalo nekako divnim slovima zapisano. A nažalost, mnogi su već nisu živi. Ne znam ni kako je koja. Da li je uspeo se oporaviti posle moždanog udara, svi da, iz EKV dobro, su... Da, ne stižu informacije što je u suštini dobro, jer uglavnom stižu loše. Onda se nadamo da je dobro. A Vod je prvi čovjek koji je preminuo od SIDA u Srbiji. Da. Dva i po muškarci ili prijatelji, jedni drugi su odlični, ja volim više prijatelje, ti Kuzma. Da, ja isto prijatelj. Za Kuzmu, sudija Ljuce ili Radović? Koji Radović? Ovo je Sretan Radović. Pa verovatno. Nije mi nikad sudio. Ljuca mi je sudio i znali smo šta nas čeka, ali Ljuca kad je bio u elementu i kad je nije bilo navijenja. Da. Cepa on jedne i druge i to je to. Smart ili Smith? Pa, Smith za mene. Kuzma, Vajer ili Žica, posto obzirom to da si u četvrtoj sezoni Žice, dok si stigao? Stigao sam do četvrte sezone, pa, druga epizoda. Malo me nerviraju deca, pa malo su kriteni. Ne, nerviraju ti deca. Pa kako me nerviraju? Deca su, da vidiš šta deca prave. Sad će Prez da ih sve istambure tamo. Sio ga je Prez, sad. Prez, profesor, posto. Vidit ćeš. U petom, tu ne, ti ne pričam. Ne, ispričam je bolje. Dario Sadams ili Mike James? Pa Mike James, šta da vam kažem. Vlahović ili Plavšić, to su naši drugari, kolege, tako da jedan i drugi.
Tako Uzma? Hoćemo neko da fantaziramo? Ne, nećemo. Messina ili Bianchi, to je interesantno. Messina kao trener sa velikim iskustvom, Bianchi kao neko koji ove sezone zaista onako oduševio i nastupom sa Letonijom i sada sa Virtusom, iako su u jednoj krizi. Luka, na nekom kablovskom kanalu haha, imaju mućke, da znaš. Miroslave, hvala ti na informaciji. Samo da imamo da li kablovski ovaj ili onaj, da li onaj koji imam ili onaj koji ne. Avatar 1 ili 2, Kuzme, si ispratio Avatar? Jedan jesam. I? Ništa, nisam spet posebno oduševljen. Nisi gledao Peaky Blinders, pa nemu nijem da odgovorim ovo. Špageti ili makarone, verovatno misle na one, špageti. Ili ovo. Zavisi kako šta, odnosno šta je dodatak, ali špagete. Harden bez brade ili sa, ne znamo kakve je bez brade. Izgleda bez brade. Šta? Jesi li ga mislio? Stavno mislio. Ono što je projekcija. Nije projekcija, ima neku sliku od pre 1000 godina. Mislim da svako je bolje, svako je bolje bez brade, s bradom. Luka piti, Kuzma, on voli muziku. Koja pjevačica ima najveći raspon glasa u oktavama? Otko znam. Nije baš ili ili, ali Kuzma kao veliki ljubitelj muzike je to ili, propustio. I Link, možda i Link. Mariah Carey. Jel ona? Vanja Marinković ili Hezio Partizan? Sve kad Mariah Carey daje Stevie Wonderu mikrofon. U stvari, Stevie Wonder daje njoj, pa to je genijalno. Nisam. Vanja Marinković, ja bi volao pre. Dejan Savićević ili Džaja? Nažalost, nisam gledao Džaju. Mislim, bio sam mnogo mali, ali Deo je bio... Mada meni je Pixi, apsolutno, zvezdina zvezda s kog sam uživao. Rim ili Pariz? Za Kuzmu Pariz, zato što bi sad mogao u Pariz? Mislim pre Rim. Nemoj sad kad slušaju ljudi. Pariz, da, Pariz, definitivno Pariz i nadamo se u Parizu. Nadamo se, da, da. Spotify ili Deezer? Znam da vam govorimo ovo već mesecima, ali na Spotify ćemo se pojaviti samo da... Jedne godine ćemo se pojaviti, sigurno. Ovaj, samo da Gandhi... Sviđimo iz samo retrogradnog Merkura. Gandhi, da smijem da prevacim skroz na tebe, ne znaju ko si. Pitajte Gandhi. Kad ješ ulicama, neće niko. Gandhi je za to odgovoran i kad on bude naš ulicu, ne znam. I tako. Interstellar i Oppenheimer. Nismo gledali Oppenheimer, tako Uzma, čestitamo na nagradama. Čestitamo, kako da ne čestitamo. Da, Oscar je postao sprdnje i ranije bio. Sad jednom kao, nemam ništa protiv, ali kao Ukrajinci, pobedili Ukrajinci na Euroviziji, sad Ukrajinci dobili prvi film u istoriji, odjednom su sad počeli da proizvode dobre filme. Da, odlično. Za Oppenheimer, što se tiče Christophera Nolana, 8 puta nije dobio, Novinovan je nije, sada je dobio. Njegovi filmovi su specifični, sigurno su remek delo. Ja volim Interstellar, volim njegove filmove, ali su specifični. I kao i umetnost, nekome to leži, nekome ne leži, ali za Oppenheimer svi hvale i vidjet ćemo. Imaš da kažeš nešto, Kuzma? Ne. Ono si da vataš vazduh, ali da zemljaš. Sladoled zimi ili leti? Pa vidi, zimi ima šmeka onako. Hladno. Nekad nije bilo moguće da kupiš zimi. Kada smo bili klinci. Koliko si ti star kada nisi mogu sladoled? Te 48. nije bilo ničega. A šta kada odeš... Kad a kamo li sladoled? Odeš, uzmeš sladoled i staviš pod nišku i ovaj iz C marketa ti kaže, sine, vraćaš šta. Nije bilo fizički se skupio. Da. Nisu proizvodili. Da. Kako zimi da imaš sladoled, si lud? Ne šalim se. Ja, od kad pamti, mi smo zimi imali sladoled. Da, vi pamtite. Znam zašto ga nisam jeo zimi. Jelo mi se, nisam jeo, pa sam gledao u... Eventualno je porodični, ali to je bilo teško naći. Jesti kasno ili ne jesti kasno? Jesti Kuzma kasno. Ima, Kuzma ima na to. Ja kad dođem kući. Po mom stomaku vidite da se uglavnom kasno jede, ali vraćam se, ne brinite, uskoro, kao što sam rekao, Magic Mike dolazi, sam ne znam kad. Belivuk, dobro, ovo je zezio. Killing Joke ili Nirvana? Šta je Killing Joke? Killing Joke. Šta je to? Ne znam, znam šta je Killing Joke iz Monty Python, ali ne znam koje vezi sa Nirvana. Verovatno. Možda ima neki bend, ali ja da ne znam. Da. Ima, onda Nirvana, izvinjam se. Šut od table ili naskok? Pa može naskok od table. KLS ili ACB? Pa, ACB. ACB je bolje. Andjušić Shooting Camp ili Jaramaz Basketball Camp? To postoji stvarno. Pa nadam se da postoji, da neko nije trošio vreme da... No. Frki ili mrki? Pa frki, mada ponekad i mrki. Ko je treći? Mrki, prki. Frki je treći. Prki. Kim Tili ili Parhovski? Kim Tili igra i dalje, ljudi, da li ili može ili u Šuleu. Ko? Kim Tili. A, Tili, Tili. Znaš ko je? Znam. On je sin od onog trenera, znam, pa odbojka, malo odbojka, malo koša. Malo ode ovamo, pa ona. Jeste, Zadar ili Split, pa trenutno Zadar zato što igra bolje, svakim čas, zaista, i pritom forsiraju domaće igrače. Dune 1 ili Dune 2? Dune ili to Dan? Smo odgovarali pre, u petak. Nismo. Yes. Igra to igrici, jesi? Dune? Igricu? Da. Ne. Pa kako smo onda u petak odgovarali? Pitali su ljudi.
Pa šta smo rekli? Za film. Pa rekao sam ja pitam je li ono je Dina. Ja sam pitao je li Dina. Ne Dina, nego... Dun je igrica. Dun? Da. M? Dune. Film. I knjige. Dina? Ja kad sam bio mali, Dune je bila igrica. Dune? Kad si bio mali, bio je i film... Čekaj, to je taj film. Ovo je film na osnovu igrice, ovo je sad Dina 1 i 2. Ne, na osnovu... Igrice na osnovu filmu. Hm? Na osnovu romana. Ljudi bre, Dune bre, video game, šta se odeša? Moguće da postoji. Evo je, vidi, vidi koliko ga ima. Čega? Dune igrice, kreirao je Frank Herbert. Funcom, Westwood Studios, dizajner i taj. A na osnovu filma? Herbert je pisao romane i ne znam koliko. Adventure Strategy Game. Da, se zadržali smo oko toga čovječa. Based on the novel. Da, da, jeste. Zvinjam se, stvarno ne poznajem pozadinu Dune-a i Dine. Još ja kažem, gledao sam sa Michaelom McLachlanom, Kylom McLachlanom, ti se nasmejao i ko zna šta si mislio sam rekao u stvari. Da, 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 ja sam bio negdje u svom svetu. Troskuk ili skoku dalje? Skoku dalje. Ja troskuk da bi jedan drugom kontrirali. Peterac, sedmerac, jedanesterac ili slobodna bacanja? Vi ste sad svi sportovi, ja? Sedmerac je magija ozbiljna. Majke mi. Ne zavrniš. Kako ljudi šutiraju, šta rade svojim zglobovima, gde ona lopta ode. Vratiš usporni snimak i ne vidiš gde je. Luka, gledaš i Survivor, ne gledam Burazeru, nemam vremena za to. Kuzma, ti gledaš Survivor? Malo teže. On se dopisuje s vama na Instagramu kada... To mi je kući. Teže od Survivor. I to je za mene Survivor. Flok ili Čiko? Čiko za mene. Flok. Čiko legenda. Flok. Kako se prezivaš Čiko? Martinez. Da, Kapetano, a Zagor je Tenej. Tenej. Zagor Tenej i Čiko Martinez. Čiko ima Felipe, Kapetano i tako nešto. Martinez, neko je znao, ja nisam. Kako ti to ne znaš kad znaš onoga Dikembe? Dikembe u Tombo, Polondo, Mukaba, Žan, Žak. Kako onda ne znaš? Diken vam u Tombo. Pa. Netflix ili HBO Max, pa i jedno i drugo je dobro. Znači, oni se utrkuju i ulažu mnogo love da bi pravili kvalitetan sadržaj i često omanu, ali generalno ima da se proberi na jednom i na drugom. Ja nisam pobornik ono kao 500 kanala, nema šta se gleda. Milion filmova, ali jedan je dobar. Ne. Iskreno, nekad krenem od Keca pa vrtim kanale, šta se možete da vidite, ljudi moji? Znači, oni lokalni kanali. Pošto je loše. Imaš 7 crnogorskih, 8 bosanskih i ovo. Čiko, Felipe, Caetano, Lopez i Martinez i Gonzalez. Rešena stvar. Tako se preziva. Ne moramo više da radim. Kuzma, pitaju nas Gajdobre ili Čačak i jedno i drugo, zaista super ne bismo pravili. Super je bilo, nema tu sad. Ricky Lido ili Singleton? Lido je, boga mi, dobar. Dobro. A, evo, čim krenu košarkaši moji, onda njemu odjednom nijasno. Lido, Mido. Sa kim Kuzma više voli da komentariše? Sa Lukom ili sa Šarencem? Pa mi nismo komentarisali do sada. Da, nikad nismo radili. I malo se pitamo zašto nas niko ne zove. Pa ali zovu nas, samo on ne zna. Ja ne znam. Vidjet ću. Saznaću. Evo ti Kuzma, Paul Belmondo ili Alan Delon? E, pa to je baš pre mog vremena. Ali bili su šmekeri u bojice. Imali nešto pre tvog vremena, sem točka? Ima broj jedan. Točak, Biblija, pa Kuzma. Točak, broj jedan. Doom je igrica, jeste. Doom, pa ja ti kažem da je Doom. Ne igram igrice, oni Candy Crush, ja sam odigrao dva put, pa ne. Od Mario, Super Mario, ništa. E, ja odem na more, tamo u Stančić, i tamo je PlayStation 1. Opa, bata. I op, i sa sve džojsticima. I pritiš na dugme, on se uključi i počinje Quake. Sećaš Quake? To je bila igrica. Grafika... ozbiljne mrlje na ekranu, ali igrivo. Nama što su sad tokom podcasta. Da, ovako gledam, znaš, pa da li vidim dobro? I kreneš da igraš, ide i dalje. I evo ga, dobro, Žandarm iz Saint-Tropez ili Torrente. Torrente nisam gledao toliko, ali oni, mentolci, kako je ono dobro. Luis de Fim? Da, ono je snimano pre 100 godina. Prespa. Moguće. Jeste. I časne sestre u Spačiku koji... Jeste, Luis de Fim je dobar komičar. Jeste. Dobro, Kuzma, ajde da završamo. Da, ajde da završamo. Čeka nas još jedan podcast u četvrtak. I onda... I onda banja. Šalim se. Jedna od boljih stvari što igraju napokon u istom danu. Možemo da ispratimo dve utakmice. Počet ćemo posle Partizanove, koja je na programu u 8:30, je li tako? Dakle, u 11 smo ovde. Nadajmo se drugačijem ishodu, jer ako obe ekipe pobede, onda to mnogo lepše izgleda i kod nas. Vi ste raspoloženi i pričamo o dobrim stvarima, nadam se da će se to i desiti.
I da pozdravimo sve nove pratioce koji su pojavili u ovom periodu, a meni je drago što su počeli da nas prate neki momci iz Čačka 94 koji nisu do sada i sad smo i na Instagramu, gledali su podcast, ali evo sad ih imamo i na Instagramu. Širimo tu neku našu zajednicu i jako nam je prijatno zbog toga. Uživamo sa 37.511 je za sada pratilaca, nadam se da će stvarno biti... Stvarno? Prešli smo? Da, da. Pa znaš koliko je bilo jutros? Koliko? Manje od 37.000. Da. Pa idemo, jutros je bilo... Krupnim koracima ka 38 som. Jutros je bilo 36.000... Eto ti. Šta mi je to, nisam još našao. 36.000 ne je bilo jutro sigurno. 37.483. A sada? 511. Prešemo 37.500. Laga, tako je, tako. Lagano, odlično. To ide, ali ide ovaj odlično, svoj tokom. Kako lagano, čoveč? Ljudi, šta da vam kažemo, sem da vas pozdravimo i da vam saopštimo još jednom, da ćemo u četvrtak raditi oko 23 časa i da će to biti nekarakteristično za nas, ali još jedini podcast ove nedlje. Radimo na tome da dovodimo i goste, posebno sad u ovom periodu kada su neki malo dostupni, tako da videli ste da smo imali interesantne goste i da je to prilično gledano, tako da se nadamo da ćemo u tom ritmu nastaviti i dalje. Dakle, još jednom, Zvezda igra protiv Makabija u areni, a Partizan igra jako bitan meč protiv Barcelona na strani. Renomirani protivnici, trebalo bi da to budu dobri evroligaški mečevi i hvala Euroligi donekle, zato što je razdvojila to da Zvezda igra u 7, Partizan igra u pola 9, pa će moći da se prati jedno i drugo, ali nadamo se pobedama i nadamo se da se u dobrom raspoloženju vidimo u četvrtak oko 23. Ćao! Novi Big Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene.